Sara. Osmi deo, prvo poglavlje. Kozaci ponovo napadoše Poljsku. Još jednom desetkovaše Jevreje u Lublinu i okolini. Na brzinu poljski vojnici smakoše mnogi od preživelih. Zatim sa istoka upadoše Rusi, a sa severa Šveđani. Bila su to burna vremena, a Jevreji su ipak morali da trguju, da vrše nadzor nad obradom zakupljene zemlje, da daju u zajam novac, plaćaju dažbine, pa čak i da udomljuju svoje kćeri. Kuća danas sazidana, bila bi već sutradan spaljena. Danas bi se neka devojka verila, a posle nekoliko dana bi je silovali. Doskorašnji bogataš preko noć bi postao siromah. Jednog dana održavala bi se gozba, a idućeg pogreb pačenika. Jevreji su bili u stalnom pokretu, bežali su iz Lemberga i ponovo se vraćali. Izbeglice iz Lublina opet bi dospevale natrag u Lublin. Grad, danas bezbedan, bio bi već sutradan pod opsadom. Neki bi se bogataš probudio sa saznanjem da ga čeka prosjačka torba. Jevrejske zajednice preobraćane su u hrišćanstvo, dok bi neke docnije ponovo prihvatele svoju veru. Druge bi ostajale u duhovnom mraku. Poljska je vrvela silovanim ženama, onim koje su muževi napustili, nevestama koje su bežale od muževa krivovernika. Mnoštvo muškaraca oslobođeno je uz otkup, a bilo i sijaset begunaca iz zatvora. Bog je izlivao gnev na svoj narod, ali onog trenutka kada bi počeli lakše da dišu, Jevreji bi se vraćali jevrejstvu. A šta im je drugo preostajalo, zar da prihvate veru svojih krvnika? Šaka preživelih Jevreja iz popaljenih i opljačkanih gradova zbila se u Pilicu, selu s one strane Visle, uz odobrenje tamošnjeg vlastelina da se tu nasele. Rat sa Švedskom urniso je Adama Pilickog, ali čak ni Šveđani nisu mogli da opljačkaju nebo, zemlju i vodu. Seljaci su se ponovo prihvatili oranja i setve. Opet je zemlja natopljena krvlju nevinih i grešnika, rađala žito i raž, heljdu i ječam, voće i povrće. Povlačeći se, švedska vojska je podmetnula vatru u zamku Pilickog, ali je olujna kiša ugasila požar. Posle povlačenja Šveđana izbila je seljačka buna, jedan od nastojnika Adama Pilickog je ubijen. Naoružavši svoje sluge i kletvenike, Pilicki udari nepobunjenike, neke poveša, a druge nasmrti šiba. Naredio je da se glave pogubljenih nataknu na dugačke motke i javno izlaže kao opomena kmetovima. Ptice su im kljucale meso dok ne ostadoše samo ogoljene lobanje. Pilicki nije imao vremena da brine o svom imanju. Bio je loš domaćin, njegovi nastojnici Poljaci bili su pijanci, lenjivci i lopuže. Istina, i Jevreji su ih podvaljivali kad bi im se pružala prilika, ali je gospodar na njima mogao da vitla bičem. Jevrejina su mogli da bičuju kao nekog kmeta, da zatvore u obor, čak i da mu odrube glavu. S druge strane, Jevrejin je bio čuvaran, štedeo novac i davo ga na zajam. Svakoga je mogla da snađe nevolja i tada bi se s njima sklapale pogodbe. Iako je Adam Pilicki već imao 54 godine, izgledao je mnogo mlađi. Bio je visok, tamnoput, smeđe kose bez jedne sede, crnih očiju s malom kozijom bradicom. Mladost je proveo u Francuskoj i Italiji. Vratio se u domovinu obuzet novim idejama. Kako je sam govorio, jedno vreme koketovo je sa protestantizmom, ali ga ta čud prošla i ubrzo je postao revnosan katolik i neprijatelj reformacije. Vlasnici susednih imanja smatrali su ga nastranim i nazivaku ga čudnom pticom. On je stalno proricao propast Poljskoj. Sve istaknute vođe bili su hulje, lopovi, šljam. Iako sam nije učestvovao u ratovima sa kozacima i šveđanima, optuživo je svoje sunarodnike da su kukavice. Kleo se svim što je sveto da je u Poljskoj mogućno potkupiti svakog od najmanjeg opštinskog činovnika do kralja. Reči propovedi sveštenika Skarge bile su mu stalno na usnama, iako je mnogo pio i uživao glas razvratnika. Jus primae noctis. Pravo prve bračne noći, van snage, na drugim posedima, važilo je još uvek na njegovom imanju. Govorilo se da mu se kćerka udavila, pošto ju je naterao da mu se poda. Sin mu je poludeo i umro od žutice. Kružili su glasovi da mu žena Tereza služi kao svodnica i da je kočijaša uzela za ljubavnika. Pronosio se čak glas da se sparivala sa pastuvom. Oba supružnika su odskora počeli da se oduševljavaju verom. Kada je prilikom opsade manastira u Čenstohovi Kordecki pružio junački otpor, oboje su pali u verski zanos. U dvorcu Pilickog živelo je mnoštvo njegovih i ženenih rođaka koji su, mada pripadnici plemstva, obavljali posao služavki i lakeja.
Jednom, kada je vlastelinka Pilicki pronašla rupu na stolnjaku, prosula je punu čašu vina na jednu rođaku. Zahtevala je da se redovno svake nedelje prebrojavaju stolnjaci, ubrusi košulje, donje rublje, srebro i porculan. Kad bi se razljutio, Adam Pilicki bi uzimao prut i šibao rođake u sedalice. Veliko bogatstvo koje su on i njegova žena nasledili bilo je već proćerdano. Među susedima kružila je šala da je od celog nakita Tereze Pilicki preostala još samo jedna jedina zlatna ukosnica. U svakoj prilici Adam Pilicki je napominjao da u Poljskoj neće zavladati mir sve dok ne budu pobijeni svi protestanti, kozaci i jevreji, naročito jevreji koji su krišom podmićivali izdajnika Radziszewskog i bili u dosluhu sa Šveđanima. Pilicki je sveštenicima dao reč: kad se Poljska otrese svojih neprijatelja, nijedan jevrin više neće stupiti nogom na njegovo imanje. Ali, kao i obično, postupio je suprotno onom što je govorio. Dozvolio je najpre jednom liferantu jevrejinu da se naseli. Ovaj jevrin poče da se žali kako za službu Božju potrebno 12 vernika. Ubrzo jevrejima je odobreno da podignu svoj hram. Potom umre jedan od njih, pa im je trebalo napraviti groblje. Na kraju jevreji dovedoše u Pilici rabina i obrednog klača. I tako se u Pilicu stvori jevrejska zajednica. Adam Pilicki je grdio i psovao, ali su mu jevreji mnogo pomogli da ponovo stane na noge. Oni su sad brinuli o tome da seljaci oru, žanju i kose seno. Gotovim novcem plaćali su Pilickom za žito i stoku, pročistili mu veštačko jezero u kome držao ribe, podigli mlekarnik. Čak su na njegovo imanje doneli košnice za med. Pilicki više nije morao da traži krojača, obućara, krznara, kujundžiju za izradu zvona. Zanatlije jevreji popravili su mu dvorac, iskrpili krov, prezidali peći. Jevreji su umeli sve da urade. Znali su da povežu knjige, poprave drvene podove, zastakle prozore, urame slike. Kad bi neko boleo, jevrejski lekar mu je puštao krv ili stavljao pijavice, a imao je i spremnu zalihu lekova. Neki kovač jevrejin napravio narukvicu za vlastelinku Pilicki i primio priznanicu umjesto novca. Čak su i jezuiti, uprkos opankivanjima i pamfletima, trgovali sa jevrejima i koristili se njihovim zanatlijskim uslugama. U početku Pilicki je prebrojavao jevreje koji su se naseljavali na njegovom imanju. Ali ubrzo je izgubio račun. Nije znao njihov jezik, jedva je razlikovao jednog jevrejina od drugog. Stalno je upozoravao: ako se Poljaci iz temelja ne izmene, pojavit će se novi Hmeljnicki. U svakom slučaju, sve propada. Drugo poglavlje. Jednog dana neki čovjek i žena dopešačiše, jedva se vukući u Pilic, noseći vreće na ramenima i zavežljaje u rukama. Jevreji izroniše iz dućana i radionica da osmotre pridošlice. Muškarac visok, širokih ramena, plavih očiju, imao je smeđu bradu. Glave pokrivene maramom, na izgled mlađa od muža, žena je gotovo ličila na hrišćanku. Čovjek se zvao Jakov. Upitan odakle dolazi, on pomenu ime nekog udaljenog grada. Žene su ubrzo saznale da je njegova mlada supruga nema i u početku su se čudile što je tako lep čovjek sklopio ovakav brak. Uostalom, zar je to čudno? Pa brakovi se sklapaju na nebesima. Jakov izjavi da mu se supruga zove Sara i odmah joj dadoše nadimak Mutava Sara. Jevreji su se raspitivali da li je Jakov učen, jer su upravo tražili učitelja. Znam glavu dve iz Starog Zaveta, reče ustežući se Jakov. To je baš ono što nam treba. Bilo je to s proleća, između praznika Paske i Ševuta. Tako je sad Pilic imao i školu, i Jakov i njegova žena dobiše sobu, obećaše im da će imati svoju sopstvenu kuću ako se Jakov pokaže kao dobar učitelj. Pilicki je imao prostrane šume, a drvo za građu je u gradu bilo jeftino. Novog učitelja snadbeše stolom, magarećom klupom i devetostrukom kamđijom. On izdalja štab za pokazivanje štampanih slova koje je ispisa na papiru. Deca su većinom bili početnici, a nastava se održavala pod jednim drvetom. Jakov bi sedeo sa svojim štićenicima u hladovini, učio ih jevrejskoj azbuci i da čitaju slogove i reči. Poučavao je svako dete prema njegovom uzrastu i znanju. Pošto je zidanje mnogih zgrada bilo u toku, trupci i građa su bili nagomilani svud unaokolo i deca su pravila ljuljaške od dasaka i male kućice od strugotine i iverija. U gradu nije bilo učiteljice, pa su pojedini roditelji slali i kćerke i sinove u školu da nauče molitve i bar donekle savladaju pisanje. Devojčice su pravile kolače od blata, pevale su, igrale kolo. Manji dečaci i devojčice
igrali bi se porodice. Muž bi odlazio u hram na molitvu, žena bi mu gotovila večeru i posluživala je na nekom okrnjenom tanjiru. Parče kore od drveta predstavljalo je hleb, pesak supu, a borove šišarke meso. Jakov je zaturio svoj bič, nikad nije šibao decu, niti ih grdio, već bi ih s ljubavlju štipkao za obraz i ljubio u čelo. Ta deca su bila rođena posle prevrata. Jevrejska zajednica je odmah zavolela Jakova i sažaljevala ga što mu je žena nema. Uistinu, mutava Sara se ponašala onako kako se od jedne jevrejke očekuje. Odlazila je na obredno kupanje, gotovila je meso sumakom i usoljavala ga. Petkom pripremala beli hleb, pletenicu za subotu, pekla komad halatesta, blagosiljala sveće. Subotom bi stajala u ženskom odeljku sinagoge i micala usnama kao da se moli. Ponekad, međutim, ponašala se na način neprikladan za učiteljevu ženu. Izuvala bi cipele i koračala bosonoga, smejući se neuzdržano i otkrivajući usta puna zdravih, gejačkih zuba. Mutava Sara je radila sa okretnošću seljanke, cepala drva, negovala povrtnjak koji je zasadila iza kuće, prala rublje u reci. Kada bi završila s pranjem svog rublja, pomagala bi ženama sa sitnom decom. Bila je veoma snažna i pružala pomoć svakom, ne tražeći hvale. Jednom se svukla pred ženama i gola zaplivala rekom. Ubeđene da će se udaviti na mestu gdje je voda stvarala opasan vrtlog, jevrejske matrone, od kojih nijedna nije znala da pliva, počeše da vrište. Ali mutava Sara neustrašivo prepliva vir. Njena publika se zapanji, mutava da bogme, baš kao neka životinja. Ovaj događaj ubrzo je propraćen jednim drugim koji ljudima u Pilicu dade povoda da još više brbljaju. Kuća za Jakova se već zidala, ali ne samo što je Jakov pomagao pri gradnji, već je to činila i Sara. Iako je već bila trudna i više nije odlazila na obredna kupanja. Jakov je išao u šumu, obarao stabla, tesao ih svojom sekirom i odvlačio u selo. Sara je vukla klade i drvo za građu kao neki muškarac. Kuća nije koštala zajednicu ni jednog jedinog groša. Jakov, međutim, nije bio onako neobrazovan kao što su svi verovali. Jedne subote, kantor izgubi glas i Jakov pročita umjesto njega Sveti svitak Tore. Nekoliko puta ga videše kako u Talmudskom učilištu otvara gemaru. Kad se molio, stajao bi u nekom uglu hrama, pobožno se klanjao i povremeno uzdisao. O svojoj prošlosti govorio je vrlo malo i jevrejska zajednica zaključi da je verovatno izgubio porodicu za vreme pokolja. Kad bi pokušali da ga uvuku u razgovor, odlazio bi govoreći šta je bilo, bilo je. Čovjek mora da počne iznova. Ljudi su ga poštovali, a žene volele. Kad bi udate žene subotom popodne sedale na klupama ispred svojih kuća, složile bi se da je mutava Sara imala više sreće nego pameti. Nijedna od njih nije poricala da je Sara mlada, zgodna i zdrava, ali šta čovjek da započne sa jednom mutavicom? Muž voli da razgovara sa svojom ženom i da čuje njeno mišljenje. Kakva nesreća, sačuvaj Bože, ako dete bude na majku. Takve stvari se dešavaju. Jedna žena poznata kao šaljivđika primeti, e pa, neki ljudi bi u mutavoj ženi vidjeli pravi blagoslov. Nema jezika, nema ni svađe. O to se samo tako kaže. Pa bolje i to nego imati slepu ženu. Jeste li primetile, zapita jedna mlada žena, da ona čim se smrkne zatvara prozorske kapke. I šta to znači? Znači da ga voli, koji ne bi. Subotom mutava Sara bi odbacivala svoju maramu i stavljala kapu. Obuvala zašiljene cipele, vezivala izvezenu kecelju i oblačila haljinu sa cvetovima koju je donela iz daleka. Odlazeći u hram, nosila bi molitvenik u jednoj, a maramicu u drugoj ruci. To je bilo dozvoljeno otkako je grad Pilic ograđen žičanom ogradom, tako da je ukinuta zabrana nošenja stvari subotom. Kada su žene pokušavale da se sporazumeju s njom znacima rukom, ona bi se smejala i odmahivala glavom kao da ih ne razume. Žene su se sprdale s njom, ali su priznavale da je Sara dobrog srca. Obilazila je bolesnike i trljala im tela terpentinovim uljem i rakijom. Pripremala je kuvane jabuke i suve šljive da počasti muželjeve đake subotom popodne. Stomak joj je rastao i zašiljio se, a žene izračunaše da će se poroditi oko praznika Sukota ili početkom mjeseca Hešvana. Pošto su nemi, obično i gluvi, žene nisu pazile šta govore u njenom prisustvu. Jednom, dok je Sara sedela sa otvorenim molitvenikom, neka žena primeti. Ona zna da čita kao žrtveni petao. Možda ju neko poučavao. Kako da poučavaš mutavicu? Možda je onemela od straha. Ne izgleda nimalo zastrašena.
možda su i krvnici odsekli jezik. Žene zatražiše da im pokaže jezik. U početku izgledalo je kao da ih Sara ne razume, a zatim poče da se smeje i na obrazima joj se pojaviše jamice. Ona ispazi bledo-crveni jezik, šiljat kao nekog psa. Treće poglavlje. Vanda, a ne Jakov, došla je na misao da se pretvara da je nema, pošto je uviđala da će joj dugo trebati da nauči jidiš. Onih nekoliko reči koje je znala, izgovarala je kao hrišćanka. Njen predlog da se predstavi kao kozačka mlada, koja sad zna da govori samo stepski jezik, odbacili su zato što ni taj jezik nije znala. Nije umjela vešto da laže, pa bih odmah bila raskrinkana. Jakov i ona su prebrodili mnoge nevolje i opasnosti pre no što se Sara odlučila da igra ulogu neme žene. Otišli su u udaljeni Pilic, stoga što je Jakov bio poznat u Lublinu i okolini kao rob koji se vratio kući. Noću, kada je Sara, tu ime su dobijale sve jevrejske preobraćenice. Zatvarala kapke na prozorima, Jakov bi razgovarao s njom i upućivo je u jevrejsku veru. Već je bio naučio molitvama i kako se piše jidiš jezikom, a sada su čitali 5 knjiga Mojsijevih, knjiga Samuila i Kraljeva i zbornik jevrejskih zakona. O njoj je pričao priče iz Gemare i Midraša. Njena marljivost je bila začuđujuća, njeno pamćenje odlično. Mnoga od pitanja koja bi postavljala Jakovu bila su ona ista kojima su se bavili komentatori. Poučavajući je, on se ne usuđivaše da progovori glasnije. Strahovo je ne samo od hrišćana njihovih zakona, već i od jevreja koji bi ga otjerali iz sela kada bi saznali da mu je žena preobraćenica. Sarino prisustvo u Pilicu dovodilo je grad u opasnost. Kada bi poljske vlasti saznale da je neka devojka hrišćanka nagovorena da pređe u jevrejsku veru, preduzeli bi mere odmazde. Bog zna kakve bi sve optužbe pale. Sveštenicima je nedostao samo izgovor. Ako bi jevreji otkrili stvar, starešine bi odmah ispitale okolnosti pod kojima je izvršeno preobraćanje i zacelo zaključili da je Sara napustila sopstvenu veru zbog Jakova, jer žene nisu mnogo zainteresovane za duhovne stvari. A Jakov bi bio isključen iz verske zajednice. Poreklo i bračne veze učenih ljudi proveravani su tako temeljno da Jakov nije smeo da otkrije da je obrazovan. Onih nekoliko svetih knjiga koje je doneo sa sobom držao je skrivene. Sazidao je kuću debelih zidova i napravio jedno udubljenje bez prozora i naslaganim drvima skrivene od sveta, gde su oni njegova ljubljena žena mogli krišom da uče. Oni su istina ranije živjeli u nezakonitoj zajednici, ali su kasnije ispunili zakone Mojsija i Izraelja stojeći pod venčanim baldahinom. Sara je sada strasno verovala u Jehovu i Mojsijev zakon i pokoravala se svim verskim pravilima. Ponekad bi pogrešila uradivši ponešto na opačke u skladu sa svojim seljačkim pojmovima ili bi govorila na neprikladan način. Ali Jakov bi je blago ispravio i trudio se da joj objasni razloge postojanja svakog zakona i običaja. Poučavajući druge, uvideo Jakov čovjek i sam uči, ispravljajući Sarino ponašanje, odgovarajući na njena pitanja, iskorenjujući njene zablude. Raščisti u sebi mnoge stvari o kojima inače ne bi razmišljao. Često su njena pitanja bila tako tugaljiva da se na njih nisu mogli naći prikladni odgovori. Ona bi pitala, ako je ubistvo zločin, zašto je Bog dozvolio Izraelcima da vode rat, pa čak i da ubijaju stare ljude i malu decu? Ako narodi koji nikad nisu ni čuli za Jevreje, kao što je njen narod, ne znaju Mojsijev zakon, kako im se onda može zameriti što se klanjaju idolima? Ako je praotac Avram bio pravednik, zašto je oterao Hagar i njenog sina Ismaila u pustinju samo s jednom tikvom vode? Pitanje koje se ponavljalo češće od svih drugih bilo je, zašto se dobar čovjek zlopati, a zao napreduje? Jakov joj je stalno ponavljao da on ne može da reši sve zagonetke ovoga sveta, ali je Sara bila uporna. Ti znaš sve. On ju je često upozoravao na nečiste dane, podsjećajući je da za vrijeme mjesečnog pranja ne sme sedeti sa njim na istoj klupi, niti uzimati bilo šta iz njegove ruke, pa čak ni jesti s njim za istim stolom, sem ako bi između njenog i njegovog tanjira stajao neki zaklon. On ne sme da sedi na njenom krevetu, niti ona na njegovom. Čak se ni daske na gornjoj strani njihovih kreveta ne smeju tih dana dodirivati. Međutim, to je spadalo u stvari koje je Sara ili zaboravljala ili prenebregavala, jer je i dalje uporno nastojala da bude u njegovoj blizini. Znala je da mu pritrči i poljubi ga usred svog mjesečnog pranja. Jakov je ukoravao Vandu i govorio joj da su takvi postupci zabranjeni zakonima Mojsijevim,
ali je ona te zabrane olako shvatala i to je Jakova žalostilo. Bila je međutim veoma savjesna kada se ticalo nevažnih stvari. Potapala bi sve činije u obredno korito i često postavljala pitanja o odvajanju mlečnih od masnih jela. Povremeno bi zaboravljala na svoju nemost, pa bi zapevala. Jakov bi pretrnuo. Ne samo što je pretila opasnost da je neko čuje, pobožne kćerke Izraelja nisu smjele da izazivaju požudu sladostrasnim zvukom svog glasa. Vanda nije dozvolila ni da joj čuvarka kupatila obrije glavu kao drugim ženama, iako je Jakov to od nje zahtevao. Sama je sekla kosu velikim makazama, ponekad bi joj uvojci izvirivali ispod marame. Iako im je Jakov sagradio kuću, Sara je noću jadikovala da želi da odu iz Pilica. Nije mogla večno da čuti, a strahovala je šta će biti sa njenim detetom. Mlado ljudsko biće valjalo je naučiti govoru, a trebalo ga je obasuti i ljubavlju. Stalno je zapitkivala da li već bolje govori jidiš. Jakov ju je uveravao da dobro napreduje, ali nije bilo tako. Pogrešno izgovarala reči, preokretala sklop rečenica i sve što bi rekla bilo je zbrkano. Često su njene greške nagonile Jakova na smeh. Bilo bi dovoljno da kaže samo nekoliko reči, pa da svakom bude jasno da je rođena hrišćanka. Sada, pošto je bila trudna, Jakov se plašio više nego ikad. Žena koja se porađa nije u stanju da vlada sobom. Ako ne uspe ćutke da podnese porođajne bolove, Sara će se odati. Da, onog dana kada je napustio Jozefovo i otišao u selo, gdje je 5 godina proveo kao rob, Jakov je sebe opteretio bremenom koje je vremenom bivalo sve teže. Posle godina provedenih u prinudnom robovanju, usledilo je robovanje koje će trajati sve dok bude živ. E pa, pakao je za ljude, a ne za pse. Čuje je jednom kako govori neki vodonoša. Ipak, spasio jednu dušu od idolopoklonstva, mada je posrnuo u greh. Noću, kada su oni Sara ležali u svojim krevetima, postavljenim tako da čine prav ugao, soba nije bila dovoljno velika da jedan krevet bude u podnožju drugog. Šaputali bi satima, ne osjećajući umor. Jakov je objašnjavao Sari šta je pošten život, začinjavajući svoj govor sitnim alegorijama. Ona bi mu šaputala kako ga mnogo voli. Često su se sećali onih letnjih dana u ambaru kada mu je ona donosila hranu. Sada su ta vremena bila daleko iza njih i poput senki izgledala kao san. Sari je bilo teško da poveruje da njeno selo još uvijek postoji i da Baša i Antek, a možda i njena majka, i dalje žive tamo. Prema zakonu, govorio je Jakov, ona više nije član svoje porodice. Preobraćenica je slična novorođenom detetu i ima novu dušu. Sara je kao pramajka Eva koja je postala od Adamovog rebra. Muž joj je jedina rodbina. Ali, bunila se Sara, moj otac je dalje moj otac. Počela bi doplakuje oca Jana Bzika, koji je imao tako težak život, a sada leži sahranjen među idolopoklonicima. Ti ćeš morati da ga prevedeš u raj, govorila je ona Jakovu, neću da odem bez njega. 4. poglavlje. Seljaci, sada zaposleni pripremama za žetvu, retko su donosili svoje proizvode u grad. Torbari Jevreji sa zavežljajima na leđima odlazili su u sela da kupuju piliće, proso i kukuruz. Sara, koje su bile potrebne razne stvari za domaćinstvo, dograbi vreću i krenu sama na put, iako je Jakov uporno ponavljao da to nije za trudnu ženu, a još manje za učiteljevu suprugu. Ali Sara je žudela za livadama i pašnjacima. Onog trenutka, kada bi za sobom ostavila pilic, zbacila bi cipele i okačila ih o rame. Varošanke su se izveštačeno osmehivale, videvši je da odlazi i pitale bi jedna drugu kako će samo mutavica da trguje. Sarina tobožnja glovoća omogućavala je ženama da je slobodno govaraju i da ju se u njenom prisustvu podsmevaju. Nazivale su je mutavom životinjom, golemom, čovekom od gline, kome je udahnut život, glupačom glavicom kupusa. Jakova su sažaljevale što je doveo u kuću takvu gusku. Gađalo se da ona možda ima bogatog oca koji je dao pozamašan miraz da bi je udao. Ipak, Jakov je bio budala što je takvu kozu odveo pred venčani baldahin. Sara je morala i dalje da se smeši, iako je jedva zadržavala suze. Seljaci su se podrugivali, prelazeći prstom preko vrata, pokazivali su na drum kao da tobož otud dolaze kozaci. Pan Pilicki, govorili su, okužio je Poljsku jevrejskim vaškama.
proricali su stoga ratove, boleštine i glad, kaznu Božju koja će uslediti zbog toga što je ubicama Hrista dozvoljeno da se tu nasele. Sari je bilo teško da na sve to očuti. Kada bi noću ostala nasamo sa Jakovom, plakala je i ponavljala mu šta su govorile jevrejke. Ne smeš da ponavljaš takve stvari, prekoravo bije Jakov. To je opanjkavanje, a to je isto tako veliki greh kao kada se jede svinsko meso. Znači da one nas smeju da obasipaju pogrdama, a ja ne smem ništa da kažem. Ne, ni one se ne vladaju kako treba. E pa, sve one to rade, čak i Brejina, a ona je predstojnikova žena. Oni koji rade takve stvari bit će kažnjeni na nebu. Sve te knjige kazuju da će svi koji spletkare, podsmevaju se drugima ili ih opanjkavaju, goreti u ognju pakla. Svi. U paklu nema nestašice prostora. Rabinova žena se također smejala. Na nebu nema povlašćenih, kada je Mojsije zgrešio i on je bio kažnjen. Sara se zamisli. Ne, govoriti ružno nekom ne može biti ni hiljadi deo greha koji činimo kada jedemo svinsko meso, jer to inače niko ne bi radio. Hajde, pokazat ću ti šta o tome piše u Tori. Otvorivši stari zavet, Jakov je prevede kako Gemara tumači svaki počinjeni greh. Nekoliko puta odlazi je do vrata da se uveri da ih niko ne sluša ili možda ne viri kroz ključaonicu. Zašto jevreji neke zakone poštuju, a drugi krše, prošaputa Sara. Jakov odmahnu glavom. Tako je oduvek bilo, proroci su to predskazali. Zbog toga je hram i razrušen. Lakše najesti svinjetinu nego obuzdati svoj jezik. Hajde da ti pročitam jednu glavu po Isaiju. Sara je zadivljeno slušala. Prorok je govorio iste stvari kao i Jakov. Bog se zadovoljava krvlju junaca i jagnjačim lojem, a ljudi ne smaju izlaziti pred njega okrvavljenih ruku. Starešina jevrejskog naroda, prorok je upoređivao sa poglavarima Sodome, koji je Bog uništio. Iako je bilo dockan, fitilj u balezi je dalje goreo, a leptirice su kružile oko plamena. Lelujava senka Jakovljeve glave se protezala do tavanice. Neki zrikavac cvrčo je iza peći. U Sari su se preplitali ljubav i strah. Bojala se gnevnog Boga koji boravi na nebu i osluškuje svaku reč i misao. Bojala se seljaka koji su želeli ponovo da ubijaju jevreje i zakopavaju živu decu. Strahovala je zbog jevreja koji zazivaju sve mogućeg pridržavajući se samo jednog dela Tore. Sara obeća da više neće ponavljati pakosti koje čuje, mada mu je već bila sve rekla. U gradu se pričalo da jedan od trgovaca zakida na meri. Kružio je glas da je za vreme pokolja neki čovjek pokrao svog ortaka. Sari je bilo rečeno da su jevreji odabrani narod i htjela je da zna kako su mogli uživati tu milost kada su činili takve zločine. Ali bila je sigurna da je Jakov pravednik. Ako ga Bog bude voleo kao što ga voli ona, Jakov će živjeti večno. U svojim molitvama obraćala se Bogu govoreći mu da ona nema nikog sem Jakova. Nikad ne bi mogla da voli nekog drugog. Pridružila se jevrejskoj zajednici, ali se osjećala kao stranac. Iako je pobegla od seljaka, nije postala prava jevrejka u Pilicu. Jakov joj je bio muž, otac i brat. Čim se svetiljka ugasila, ona ga pozva u svoj krevet. Ti hrišćanko, reče Jakov u šali, zar ne znaš da kći jevrejskog naroda ne sme da bude nepristojna, jer će inače biti oterana bez ikakve odštete? Šta je dužan da čini kći jevrejskog naroda? Da rađa decu i služi Bogu. Ja nameravam da ti rodim desetoro. On nije hteo odmah da legne kraj nje, već joj je najpre kazivao priča o pravednim ljudima i ženama. Ona ga je pitala kako je u raju i šta će biti kad dođe Mesija. Hoće li Jakov i tada biti njen muž? Hoće li oni govoriti hebrejski? Hoće li je Jakov povesti sa sobom u obnovljeni hram? Kad dođe Mesija, govorio je Jakov, svaki dan će biti dug kao godina. Sunce će biti 7 puta svetlije, a pravednici će se hraniti vodenom nemani i divljim govečetom i piti vino prigotovljeno za dane iskupljenja. Koliko će žena imati svaki čovjek? Pitala je Sara. Ja ću imati samo tebe. Dotle ću već biti stara, mi ćemo večno biti mladi. Kakvu ću haljinu nositi? Ležeći uz Jakova, po prvi put je iskusila slasti raja. Često bi poželjela da noć večno potraje kako bi stalno mogla da sluša njegove reči i uživa u njegovim milovanjima. Taj čas u mraku bio je njena nagrada za sve što bi pretrpela u toku dana. Kada bi zaspala, vraćala bi se u snovima u svoje rodno selo. Ulazila bi u kolibu u kojoj je nekad živela. Pela se na planine. U snovima su se dešavali čudni događaji u kojima su učestvovali Antek, Baša i njena majka.
Njen ponovo živi otac govorio joj je mudro, mada bi zaboravljala njegove reči, čim bi se probudila, one bi joj i dalje odzvanjale u ušima. Ponekad bi sanjala da ju je Jakov napustio i plakala bi u snu. Jakov bi je tada uvek probudio. O Jakove, ti si još uvek ovde, hvala Bogu. Njegovo lice bi se zagrejalo i ovlažilo od njenih suza. Peto poglavlje. Kočije koje su vukla četiri konja sa dva kočijaša spreda i dva lakeja pozadi dojezdiše u podne na trg. Jedan od kočijaša dunu u rog. Jevreju Pilicu se uznemiriše. Pilicki retko odlazi u grad sa takvom pompom i nikad pre žetve. Bio je opasan mačen i po svemu sudeći pijan. Skočivši iz kočija, on izvuče mač iz korice i dreknu. Gde je Geršon? Odsećiću mu glavu, iskidaću ga na komade i sasuti mu kiselinu u rane. Raskomadaću njega i celu njegovu porodicu, bacit ću ih sve zajedno psima. Nekolicina Jevreja pobegoše s trga. Drugi pohitaše u susret Pilickom i padoše mu pred noge. Žene počeše da nariču, deca u Jakovljevoj školi začuše graju i dotrčaše da vide gospodara, kočije i konje sa lepim mamovima kako stoje visoko uzdignuti glava. Jedan od Geršonovih doušnika pohita k njemu da ga upozori da je Pilicki pijan i da ga traži. Geršon je bio najmoćniji čovek u Pilicu jer je bio zakupac vlastelinske zemlje kojom je upravljao kao da je njegova sopstvena. Bio je poznat u gradu kao trgovac sumnjivog ponašanja. Za sebe je sazidao veliku kuću i imao je tri zeta koji su poticali iz bogatih porodica i jedan za drugim bili postavljeni za gradskog rabina, obrednog klača i snadbevača crkvene opštine. Ovaj poslednji isporučivo je pšenicu za pashu, a sazidao je sinagogu. Geršon je zadržao nadzor nad dobrotvornim pogrebnim društvom i određivao preterano visoke cene za grobove, iako im je Pilicki zemljište za groblje dao besplatno. Geršon je ubirao dažbine, prisvajajući bespravno funkcije sedmorice gradskih starešina, koja je uvelo veće četiri pokrajine. Sistem naplate dažbina počivao je u Pilicu na sledećem principu. Geršonovi prijatelji i laskavci plaćali su malo ili ništa. Svi ostali su posrtali pod teretom njegovih dažbina. Geršon je bio neuk, ali je sam sebe nazivao naš učitelj i nije dozvoljavao kantoru u hramu da počne sa pojanjem 18 blagoslova pre nego što ih on, Geršon, izgovori u sebi. Kad bi mu se prohtelo da se usred sedmice kupa u parnom kupatilu, čuvar kupatila je morao da zagreva vodu na račun zajednice. Oni koje Geršon ugnjetavao pretili su da će ga tužiti Pilickom i veću u Lublinu, ali se Geršon nikog nije bojao. U veću imao prijatelje, a u rukama priznanicu Adama Pilickog na 1000 forinti. Bio prisnim odnosima sa drugim zemljoposednicima i neprijateljima Pilickog. Geršon je izgleda zaboravljao da su Jevreji izgnanici. Njega je, eto, tražio Pilicki i Geršonu su savjetovali da se skloni u neku tavansku prostoriju ili u podrum dok se ne stiša jarost gospodara Pilica. Međutim, Geršon nije bio od onih koji bi se kukavički poneli. On obuče svoj svileni ogrtač, stavi na glavu crni šešir, omota oko struka pojas i uputi se u susret Adamu Pilickom. Iako se Geršon odevao kao rabin, lice mu je bilo crveno kao da je kasapin. Nos mu je bio pljosnat, usne debele, trbuh isturen kao u neke trudnice. Jedno oko mu beše uzdignutio od drugog i ležao je u većoj očnoj duplji. Imao je debele i guste obrve. Bio je ne samo nasrtljiv, već i tvrdoglav. Kad bi ustao da drži govor, svaka treća reč bila bi neka tuđica. Brbljo bi dok svi ne zaspe, ljudima koji se nisu slagali s njim nije se nikad pružila prilika da izlože svoje mišljenje. Sada se sporim koracima Geršon približavao gospodaru. Nije mu prilazio sam, već praćen svojom svitom, kasapima, trgovcima konjima, momcima iz dobrotvornog pogrebnog društva kojima je dvaput godišnje priređivao gozbu i koji su u gradu uživali sve moguće povlastice. Pre nego što je Geršon uspeo da otvori usta, Pilicki dreknu. Gde je crveni bik? Geršon za časak razmisli o ovom pitanju, a zatim odgovori. Prodao sam ga kasapinu. Ti prljavi Jevrejine, prodao si mog bika? Gospodaru, kada ja zakupim vlastelinsku zemlju, onda njome ja upravljam. Ti dakle upravljaš? Zgrabite ga, momci, obesit ćemo ga ovde. Svi okupljeni Jevreji zagrajiše obuzeti užasom, a to učiniše čak i Geršonovi neprijatelji.
Geršon pokuša nešto da kaže i ustuknu nekoliko koraka, ali ga kočijaši i lakeji dograbiše. Pilickim doviknu: "Donesite uže." Neki jevreji padoše na kolena, prostreše se po zemlji i klanjahu se kao prazniku Jom Kipuru, kada kantor ponavlja reči obredne molitve koje se izgovarahu u nekadašnjem Jerusalimskom hramu. Žene zavapiše. Geršon se borio sa svojim napadačima, pojas mu skliznu s tela. Pilicki dreknu: "Motku, donesite mi jednu motku. Možemo gospodaru da ga obesimo i o fenjerski stup." Začuvši graju, koja se nije mnogo razlikovala od meteža koji je zavladao kada su kozaci napali Jozefovo, Jakov pristiže trkom. Geršonova žena beše obgrlila jedno koleno Pilickog i nije ga puštala. Pilicki je pokušavao da je se oslobodi, te podiže mač kao da se sprema da joj odrubi glavu. Žene su se tiskale, hodajući u krug i naričući. Jedna zabode nokte sebi u lice, druga se čupaše za grudi. Treća ščepa muža, tražeći od njega da on nešto preduzme. Geršon je bio grub čovek. Jevreji iz Pilica nisu ga voleli, ali sad nisu bili u stanju mirno da posmatraju kako ga vešaju po kratkom postupku. Geršonove snahe padoše jedna drugoj u zagrljaj i rabin pade ničice pred noge Pilickog. Pošto mu je rabinska kapica skliznula sa glave, njegovi dugački zulufi su se vukli po zemlji. Sve slutilo na novi pokolj. Umjesto da razoružaju sluge Pilickog, što bi im bilo sasvim lako, Geršonovi pratioci su samo blenuli, stojeći široko raskrečenih nogu, zaprepašćeni izgleda sobstvenom nesposobnošću. Ali kada je uopšte neki jevrejn ispoljio nepokornost prema bilo kom poljskom plemiću, u to iz talmudskog učilišta izađe podvornik sinagoge noseći sveti svitak Tore, kao da time može da smiri gnev Adama Pilickog. Začuše se povici onih koji su naređivali starcu da pristupi bliže. Drugi su mu pak iz okupljene gomile davali znak da se vrati, protestujući na taj način zbog sknavljena svetinje. Starac je stajao, klateći se nesigurno na slabašnim nogama kao da će svakog trena da se sruši. Videvši kako se povodi, okupljeni ljudi počeše bolno da jauču. Jakov je stajao kao ukopan, znajući dobro da ne sme da se oglasi, ali je također bio siguran da neće moći ni da oćuti. Krenuvši napred, on žurno priđe Pilickom i skide šešir. "Moćni gospodaru, čovek se ne ubija zbog toga što je prodao jednog bika." Na trgu zavlada tišina. Svi su znali da je Geršon objavio rat Jakovu kada je Jakov preuzeo dužnost kantora. Geršon nije voleo učene ljude i nikad ne bi dozvolio da Jakov bude postavljen da je znao da je to čovek koji se razume u tekst i komentare sadržane u svetim knjigama. A sada mu je Jakov pohitao pomoć. Iznenađen, Pilicki je zurio u jevrejina pred sobom. "Ko si ti?" "Ja sam učitelj Jakov." "Oh, da nisi ti Jakov koji je prevarom lišio Ezava njegovog prvorođenog prava?" Nekakav neljudski smeh izbi iz vlastelinovog grla. Začuši da se gospodar Pilica smeje, svi udariše u smeh. Jevreji i vlastelinovi momci, Pilicki se smejao sve gromoglasnije. Da li je to bila šala, šegačenje, vlastelina, kakvi su poljski veleposednici često priređivali svojim zakupcima jevrejima? Te igrarije uvek bi užasnule jevreje, jer bi takva obest ponekad bivala opasna. Ljudi su međutim i dalje bili uz Geršona, koji se jedini nije smejao. Njegove žućkaste oči nisu izgubile ništa od svoje drskosti. Njegova debela gornja usna, uokvirena brkovima, bila je iskežena otkrivajući retke zube. Geršon izgledao kao neka životinja u zamci koja se sprema da pogine u borbi sa jačim neprijateljem. Pilicki je urlao od smeha, pljeskao rukama, udarao se po kolenima i zasopljeno disao. Oni koji su ležali ničice pred njim ustadoše i sa olakšanjem počeše da se smeju preterano kao u ludilu. Čak se i rabin smejao. Žene su jedna drugoj padale u naručje dok su im se kolena krivila, a smeh pretvarao u suze. "Momalas, popalas, cicelas." Podrugnu se Pilicki i stade ponovo danjače. Cela jevrejska zajednica mu se pridruži, svako lice obeleženo svojim ličnim posebnim izrazom i grimasom. Pogled na jednu matoru matronu, koja beše izgubila kapicu i čija je neravnomerno istrižena lobanja podsjećala na te košišanu ovcu, natera žene da se ponovo zasmeju. Ali ovog puta njihov smeh bio prirodan. A zatim smeh odjednom prestade. Pilicki prsnu smeh posljednji put i ponovo se namrgodi. "Ko si ti? Što radiš ovde?" upita on Jakova.
odgovaraj mi, Jevrejine, ja sam učitelj gospodaru. Čemu poučavaš decu kako se potkrada gazda, kako da se zatruju bunari, kako hrišćanska krv može da posluži za pravljanje macota? Sačuvaj Bože gospodaru, takve su stvari zabranjene jevrejskim zakonima. Zabranjene, kažeš, znamo mi to, znamo, vaš prokleti Talmud vas uči kako da zaludite hrišćanske mase. Oterali su vas iz vaših zemalja, samo vam je kralj Kazimir širom otvorio naše kapije. A kako nam se vi odužujete, osnovali ste ovde novu Palestinu, rugate nam se i kunete nas na hebrejskom, pljujete na naše svetinje, hulite na našeg Boga 10 puta dnevno. Hmeljnicki vam je dao dobru lekciju, ali vam treba još bolja. Vi volite sve neprijatelje Poljske, Šveđane, Ruse, Pruse. Ko ti je dozvolio da dođeš ovamo? Dreknu Pilicki na Jakova, preteći mu pesnicom. Ovo je moja zemlja, a ne vaša. Moji preci su za nju lili krv. Nisi mi potreban da poučavaš jevrejske crve kako da skrvnavre moju zemlju. Već imamo i inače dovoljno parazita. Više smo mrtvi nego živi. Pilicki prekinu svoju grdnju i pena mu udari na usta. Još jednom, pogledajući se užasnuto, Jevreji se sagnuše spremni da padnu na zemlju i ponovo počnu da mole za milost. Starešine su se sporazumevale znacima. Dižući sa zemlje svoju kapicu, rabin je onako prljavu stavi na glavu. Žena, koja je beše skliznula kapa, tresnuje nahjero na glavu tako da je džinđuvama ukrašeni prednji deo bio okrenut u stranu. Momci Adama Pilickog ponovo zgrabiše Geršona kao da pokušavaju da ga istresu iz njegove odeće. Podvornik sinagoge klatio se dalje napred nazad sa svetim svitkom Tore u rukama. Bilo je očevidno da se stvar neće dobro svršiti. Ljudi i žene počeše da izlaze iz gomile i šmugnuše. Neki da zatvore svoje dućane, a drugi otrčaše kućama da zabrave vrata. Nemojte bežati, Jevreji, viknu Pilicki. Nema vam spasa, pobiću vas ma gde se nalazili. Kada svršim sa vama, oplakivaćete dan kada su vas vaše uboge majke istisnula iz svojih gubavih utroba. Plemeniti gospodaru, mi ne bežimo. Moćni dobročinitelju, čekamo da čujemo vašu volju. Pitao sam te nešto, dreknu Pilicki, okrećući se ponovo Jakovu. Odgovaraj! Jakov se ne sećaše postavljenog pitanja. Pilicki krenu napred kao da se sprema da zgrabi učitelja za okovratnik. Ali Jakov je bio previsok za njega. Oprostite mi, gospodaru, pognu Jakov glavu. Zaboravio sam šta ste pitali. Pilicki, koji sam beše zaboravio kakvo mu je pitanje postavio, izgledao je zbunjen. Zapazio je da ovaj Jevrejin, za razliku od drugih, dobro govori poljski. Njegov bes splasnu i on oseti nešto slično stidu što se razmeće pred ovim kukavicama koji su preživjeli pokolj Hmeljnickog. Oduvek je sebe smatrao bolećivim čovekom. Suze mu sad udariše na oči. Kroz glavu mu prođoše molitve Hristu i apostolima. Još od dečačkog doba verovao je da će umreti mlad. Neka gatara mu beše prorekla da će rano završiti. On sada poče da traži neki izgovor, ne bi li okončao ovu komediju. Njegov uzburkani duh kolebao se između kajanja i besa. Da li da zatraži oproštaj od Jevreja, tog izdržljivog, od Boga izabranog naroda? U ustima je osjećao gorčinu, a u nosu golicanje. Ne bi se ponašao na ovakav način da ceo moj život nije haotičan. Ta prokleta žena me je upropastila. Iznenada unositi posticaj da toj gomili baci pare. To će im pokazati da on nije nikakav Haman, jevrejski krvnik. Ali kada je stavio ruku u džep, on se priseti da nema ni groša i preplavi ga sažaljenja prema samom sebi. Šta su ovi Jevreji uradili sa mnom, pomisli on, iscedili me do poslednje kapi krvi. Ugledavši starog podvornika sinagoge, kako nesigurno posreće sa svetim svitkom Tore na ramenu, on zaurla. Zašto si izneo svitak? Kako vam to može pomoći? Bolje bi bilo da se pridržavate onog što je tu napisano umjesto da se služite njime za prikrivanje svojih zločina. Nosi to natrag u hram, ti stara huljo. Sa svih strana začuše se povici. Odnesi natrag sveti svitak, odnesi svitak. Gospodar Pilica je omekšao, osjetiše Jevreji. Podvornik sinagoge zatetura se još jednom i unese sveti svitak u hram. Međutim, momci su još uvijek držali Geršona. Možda će se gospodarevo raspoloženje ponovo promeniti. Pilicki je prelazio pogledom preko okupljene mase, a pogled njegovih očiju bio je preteći kao da traži novu žrtvu. Baš tada se na trgu pojavi Nema Sara sa pregačom punom raznih trava.
pošto je bila otišla u polje, uopšte nije čula bučni dolazak Pilickog, niti je išta znala o tome šta se dešava. Ugledala je kočije i konje, momke Pilickog i njega samog i Jakova, koji je sa šeširom u ruci skrušeno stajao pred gospodarom Pilica. Sara podiže ruke, jauknu i trave joj se rasuše iz kecelje. Dogodilo se ono od čega je strahovala. Njene noćne more bile su pravo znamenje. Probijajući se kroz gomilu, ona dospe do Jakova i sa divljačkim kricima baci se pred noge Pilickom. On preblede i ustuknu. Ona pođe za njim, gmižući kao crvi grleći mu noge. Smilujte se, pane, jadikovala je na poljskom. Milost, plemeniti gospodine, on je sve što imam. U svojoj utrobi nosim njegovo dete. Ubijte mene umjesto njega, moja glava za njegovu. Pustite ga na slobodu, pane, pustite ga na slobodu. Ko je ova žena? Diži se. Oprostite mu, gospodaru, oprostite mu, on nije učinio nikakav zločin. On je pošten, gospodaru, on je čovjek pravednik. Jakov se sažede, podigne i zastade užasnut. Tek u tom trenutku je shvatio da se Sara odala. Progovorila je. U opštoj zabuni niko izgleda nije primetio šta se desilo. U to ljudi raširiše ruke i digoše obrve. Žene su se hvatale za glavu, momci Adama Pilickog u tren oka oslobodiše Geršona. Čak i konji koji su dotle stajali mirno, udubljeni u nekakva konjska razmišljanja, koja nisu imala ničeg zajedničkog sa ljudskim sukobima, podigoše glavu. Geršon je izgledao zbunjen i uvređen. Kao mnogi vlastoljubivi ljudi, mrzo je događaje kojima on ne može da upravlja, niti da ih razume. Jedna žena se lupi po licu vičući, oh, sve sam videla. Šta je ovo? Ko je ova žena? Upita Pilicki. Ona je nema, gospodaru. Šta, nema? Milostivi gospodaru, nema je kao riba, gluva i nema. Da, milostivi gospodaru, nema, nema, mutava. Povici su dopirali sa svih strana. Hej, rabinu, je li to tačno? Je li ova žena zaista nema? Upita Pilicki, okrećući se rabinu. Da, gospodaru, to je učiteljava žena. Gluva je i nema. Desilo se čudo. Deco, onesvestiću se. I jedna žena se sruči na zemlju. U pomoć! Vode! Vode! O, Bože! I druga žena pade u nesvest. Sagnuvši se, Jakov podiže Saru. Njeno opušteno telo ležalo je na njegovom ramenu i on ju je pridržavao rukom. Trhtala je, dahtala i jecala. Pilicki spusti ruku na balčak svog mača. Šta je to, jevrejine, nekakva lakrdija? Nikakva lakrdija, gospodaru, ona je gluva i nema. Gluva kao zid i nema kao riba. Gospodaru, svi znamo da je gluvo nema, potvrdiše svedoci iz gomile. Jeste li spremni da se u to zakunete? Gospodaru, ništa nismo izmislili. Hej ti, jevrejine, jel ti žena stvarno nema? Jeste, gospodaru. Je li oduvek takva? Stalno, otkako smo se uzeli. Jakov je smatrao da to nije laž, pošto je Sara počela da glumi tu ulogu još pre nego što su stali pod venčani baldahin. Oko njega sa svih strana meštanke su kreštale da je sve to istina i zaklinjale se u svoje muževe i decu da je to gluvonema Sara koja, kao što svi znaju, ne ume da govori. Momci Pilickog su stajali razapljenih usta dok je njihov gospodar razmišljao o ovom čudnom događaju. Ne verujem vam, jevreji, ni jednu jedinu reč. To je samo još jedna od vaših podvala. Hoćete da me napravite budalom i učinite smešnim. Zapamtite, jevreji, ako je ovo laž, odraću vas žive, sateraću vas u vaš hram i zapaliti ga. Peći ćemo vas na laganoj vatri, ne bio ja, Adam Pilicki. Milostivi gospodaru, mi govorimo istinu. Šesto poglavlje. Pilicki shvati da jevreji ne lažu. Njihova razjapljena usta i zbunjen izgled govorili su mu da se zbilo čudo. Adam Pilicki je čekao da se dogodi neko čudo još od kako su započeli ratovi i najezde. Bilo je potrebno čudo da bi se spasla Poljska. Ranije se verovalo da je to čudo bio otpor opata Kordeckog u Čenstohovi ili juriš koji je na Šveđane preduzeo Stefan Šanecki, okupivši poljske trupe i oživevši katoličanstvo. U posljednje vreme su, međutim, sa svih strana pristizali glasovi o novim čudima. Iz jedne ikone Svete Bogorodice kapale su prave suze koje su ljudi sakupljali u srebrni putir. Na crkvenim zvonicima krstovi od kamena svetlili su kao plamen u noćnoj tmini. Mrtvi vojnici odeveni uniforme, kakve su se nosile pre 100 godina, marširali su u pohodu na neprijatelje Poljske i potiskivali ih sa utvrđenih položaja.
viđeni su avetinski jahači kako galopiraju na avetinskim konjima. Legendarni junaci u kacigama i oklopima vitlali su mačevima i kopljima jurišajući na čelu vojske. Kaluđeri i kaluđerice, koji već odavno prebivahu u raju, vraćali su se u svoja telesna obličja i krstarili selima, tešili narod i posticali ga da se moli Bogu. Ovde bi neko crkveno zvono zazvonilo samo od sebe, a onda su ljudi videli neku starinsku kočiju kako juri drumom u pravcu jednog zida i iščezava bez traga i glasa. Ptice su progovarale ljudskim glasom, a neki bi pas spasao zasede ceo bataljon vojske. U jednom selu je pala krvava kiša, a u drugom su s neba padale ribe i žabe krastače. U jednom mestašcu je ponastalo vina za misu, pa majka Božja rastvori usne i kroz njih poteče vino. Jedna gotovo slepa starica ugledala je kako preleće nebom kao plamen bleštav brod na kome se lepršala poljska zastava. Ova čudna znamenja i neobične pojave krepili su duh poljskog naroda i obnavljali njegovu veru u Boga. Adam Pilicki nije imao prilike da lično vidi ni jedno od tih čudesa i to mu je teško padalo. Nečastiv je pokušavao da negira čuda gospodnja na hiljadu načina. U srcu svakog čoveka skrivala se izvesna sumnja. Često bi, dok je Pilicki ležao budan i razmišljao o onom što se u njegovoj domovini dešava, dolazio nečastivi i šaputo mu na uho. Zar svi oni ne govore o čudima, pravoslavni protestanti, pa čak i nevernici Turci? Kako to da Bog ponekad pomaže protestantima i daruje im pobede? Zašto im ne dođu pohode sejući napasti kao u doba faraona ili ih ne pobije kamenom kišom, kako je znao da izlije na Goga i Magoga? Pilicki bi osluškivao stotine reči, u duši on je verovao da je čovek životinja koja se pretvara u prah, pa je stoga opraštao svoje ženi njenu razuzdanost. Pobuna njegovih kmetova i svirepost kojom je ugušio bunu izmučiše još više njegov duh. Znao je da je ucveli udovice i siročad. Noću priviđala su mu se tela obešenih kako vise na vešalima, pomodrelih nogu, staklenih očiju i splaženog jezika. Mučili su ga grčevi i glavobolja. Patio je od svraba. Bilo je dana kada je dozivo smrt ili smišljao kako da se ubije. Više ga nisu smirivali ni vino ni votka. Ni telesne naslade nisu više bile onako žestoke kao nekad. Stalno je bio potrazi za novim uzbuđenjima, samo da izbegne polnu nemoć. Zbog izopačenosti one veštice Tereze, sada su još samo njena neverstva budila u njemu požudu. Zahtevao je od nje da mu do sitnica opisuje svoje ljubavne doživljaje. A kad bi ona iscrpela celu listu svog razvrata, prisiljavo bi je da izmišlja ljubavne pustolovine. Muž i žena su gurali jedno drugo u ludački lavirint poroka. On je podvodio nju, a ona njega. Ona ga je posmatrala kako siluje seljačke devojke, a on je prisluškivao pred odajama u kojima se ona nalazila sa svojim ljubavnicima. Pretio joj je mnogo puta da će je zaklati, a ona ga je zadirkivala da će mu staviti otrov u jelo. Međutim, oboje su bili pobožni, palili su sveće, odlazili na ispovesti, davali priloge za podizanje crkava i verskih spomenika. Često bi Adam Pilicki otvorio vrata porodične kapele i zaticao Terezu kako lica oblivenog suzama pritiskuje krst na grudi i duboko zamišljena kleči pred oltarom. Tereza je pominjala odlazak u manastir, a Pilicki se zanosio mišlju da se zakaluđeri. Adam Pilicki nikad ne bi uspeo da opiše patnje koje je pretrpeo u posljednjih nekoliko godina. Samo je Bogu, kome su poznata sva iskušenja i sve zamke na koje nailazi čovek koji blagonaklono posmatra ludosti i slabosti Božjih stvorenja, bilo poznato u kojoj meri su osjećanja stida i krivice mučila Pilickog. Gospodar Pilice je žudeo za nekim znakom koji bi mu potvrdio da je neko božansko oko upereno na zemlju i da se vidi, za nekim dokazom da svetom upravlja neka viša sila, a ne samo slepa slučajnost. Sada je izgleda Bog rešio da otkloni njegove sumnje. Pilicki pogleda Saru i Jakova. Žena je čvrsto stezala muža. Ne, to nije podvala. Video je kako se Jevreji pogledaju i kako s nevericom zure u bračni par. Pilickom zastade dah u grlu. Jedva se uzdržavao da ne zaplače. A zatim, setivši se da je ta nema žena govorila o Jakovu kao o svetom čoveku, on reče čvrstim glasom. Oprosti mi, Jakove, nisam imao nameru da te vređam. Ako si zaista pravednik, kao što je gluvo nema tvrdila, ja te poštujem, iako si Jevrejin. Plemeniti gospodaru, nikakve svetosti nema u meni. Ja sam sasvim običan čovek, Jevrejin kao i svi drugi,
možda čak i bezvredniji od njih. Šta kažeš, pravednici su uvek skromni. Hej, momci, ovamo i pustite tu bitangu Geršona. Obračunaću se s njim nekom drugom prilikom. Ti više nisi moj upravni, Geršone, dodade Pilicki. Nemoj više nogom stupiti na moju zemlju i ne usuđuj se da mi ikad više izađeš pred oči. Ako te nađem na svom imanju, napujdaću pse na tebe. Vaša preuzvišenost mi duguje pare, odvrati Geršon. Glas mu nije drhtao, njegovo ponašanje pokazivalo da se ne plaši vlastelinovog besa. Ja sam zakupio vlastelinsku zemlju, imam ugovor i vašu priznanicu. Šta? Nemaš ti, Evrejne, ništa, možeš da se obrišeš tim papirom. Gospodaru, to nije pravedno, data reč je svetinja. U Poljskoj postoje sudovi. Izvešćeš me pred sud, zar ne, Evrejne? Ti si, Evrejne, lud. Već bi visio i ptice bi kljucale meso sa tvoje lobanje, kao što stoji u Bibliji. Da se nije dogodilo ovo čudo ovde. Lopove, varalico, čuo sam da ti potkradaš čak i Evreje. Namervam da stvar ispitam i bit ćeš kažnjen. Što se tiče suda, ja se nikog ne bojim. Ja sam i sud i zakon. Imam vrhovnu vlast na svom plemičkom imanju. Poljska nije Francuska, gde kralj tiraniše plemstvo. Ovde mi imamo veću vlast od kralja. Mi postavljamo i smenjujemo svoje kraljeve. Imaj to na umu ako želiš da sačuvaš glavu na ramenima. Ja sam platio pri potpisivanju ugovora. Ono što si platio, odavno si s kamatama povratio. Neću s tobom da imam više nikakva posla. Odlazi pre nego što ti polomim sve kosti. Među Jevrejima nastade žamor. Geršonovi prijatelji i porodica šapotahu mu da se odmah udalji s trga. Žena i kćerka su ga vukle za rukav, moleći ga da pođu kući. Ali Geršon odmahivaše glavom. Nos mu se nabra, a debela donja usna od trombolji. Mada je svaki Jevrej nemoćan u odnosu na plemića, Geršon nije hteo mirno da posmatra sopstvenu propast. Imao je prijatelje koji su bogatiji i ugledniji od Pilickog. Znao je da je gospodar Pilica prekršio sve zakone, crkvene i državne. Sem toga, sudski postupci koji se vode protiv njega prete mu propašću. Plemstvo se još uvek pridržavalo svog morala i zahtevalo da se priznanice i ugovori poštuju, čak i kada su u pitanju prezreni Jevreji. Geršon istupi korak napred. Ja sam i dalje upravnik sve do isteka ugovora o zakupu. Ti si samo jedno mrtvo pseto. Adam Pilicki se besno okrete, izvuče mač i polete na Geršona. Jevreji počeše da vapiju i vrište. Deveti deo, prvo poglavlje. Jakovu je bilo jasno da je izgubio kontrolu nad sobom. Na častivi je svirao, a on je igrao. Jedno grešenje povlači za sobom drugo. Stoji u knjizi Abbot, a to je očigledno važilo u njegovom slučaju. Njegova žudnja za zabranjenom ženom nagnala ga je da se posluži prevarom. Obmanuo je celu jevrejsku zajednicu. Ne samo jednog čoveka, već mnoštvo ljudi. I naveo ih da poveruju da mu je žena nema. A sada su se ucveljene žene obraćale Sari, već u 8. mjesecu trudnoće, i preklinjala je da ih dotakne rukom i blagoslovi. Starešine Pilica nisu ni hteli da čuju da Jakov odbije ponudu Pilickog. Geršon je izgubio ugovor o zakupu, Pilicki je pretio da će, ako Jakov odbije da postane njegov upravnik, dovesti čoveka iz nekog drugog grada. Pretio je čak da će Jevreje prognati iz Pilica. Nekoliko starešina sa rabinom na čelu pođoše da nagovore Jakova. Geršon je prečutno dao na znanje da se neće protiviti takvom rešenju. Neka zasad Jakov upravlja imanjem. Prema Geršonovoj proceni, učitelj nesposoban da razlikuje pšenicu od raži ugrozit će interese Pilickog, a to će dovesti plemića do zaključka da mu je Geršon neophodan. Kao što se obično zbiva na ovom svetu, odnosi među ljudima su bili složeni, a sve zasnovano na obmani. Mnogo je uklatih kuća izgrađeno na lažima, ali šta je Jakov mogao da uradi? Ako kaže istinu, Sara i on bit će spaljeni na lomači. Ima koliko istina bila svetinja, čak i biblijski zakoni ne dozvoljavaju čoveku da žrtvuje sebe nje radi. Noću bdeći, Jakov se obraćao Bogu. Znam da sam proigrao rajsko naselje, ali ti si dalje Bog, a ja ostajem tvoje telo. Kazni me, Oče, spremno ću da podnosim tvoju kaznu. Kazna je mogla da ih stigne svakog dana. Sara će uskoro osjetiti porođajne bolove, možda zajaukati i progovoriti. Istina će se ranije ili kasnije otkriti. Jakov je očekivao nesreću, a umeđu vremenu je vredno radio. Posla je za njega bilo preko glave. Bog je blagoslovio polja bogatim rodom.
poljska i švedska vojska nisu te godine gazile zasejane useve. Jakov se budio rano, a odlazio na počinak kasno. Gospodar Pilica se nadao čaru. Geršon se također nadao izvesnoj skrivenoj zaradi. Za razliku od Geršona, Jakovu nije ponuđeno sklapanje ugovora i tako je on bio samo nastojnik Pilickog dužan da nadzirava seljake i pregovara sa žitarskim trgovcima. Sebi je uzimao samo onoliko koliko mu je trebalo da održi život. Bilo mu je neobično što se ponovo obreo u polju okružen rastinjem. Sara i Jakov su sad živjeli u kući koju je, nedaleko od zamka, Geršon bio sazidao za sebe. Jakovljeva kuća, a isto tako i škola koju je počeo da zida, ostadoše nedovršene. Gradić je tražio novog učitelja. Umeđu vremenu, poneko bi poučavao decu po nekoliko časova dnevno. I kružila je šala, pošto Jakov upravlja Pilicom, Geršon treba da preuzme školu. Jakov je oduvek uviđao da je na ovom svetu sve prolazno. Šta je čovjek, danas živ, sutra u grobu. Talmud govori o zemaljskom životu kao o svadbenom veselju. Pesnik u liturgijskim tekstovima upoređuje čovjeka sa oblakom koji plovi, sa uvenulim cvetom, s natrenjima koje iščile. Da, sve je prolazno, ali nikad dotle Jakov nije tako snažno osjećao prolaznost svih stvari. Jedne sedmice polje prekriveno pšenicom koja zri, već iduće sedmice polje je pokošeno. Dani su sada bili vedri i puni svetlosti, ali će uskoro padati kiša i sneg. Jakov je sad bio značajna ličnost u Pilicu. Gospodar imanja bio mu je naklonjen. Kada bi prolazio kraj seljaka, ovi bi skidali kape i oslovljavali ga sa pane. Jevreji su u njemu vidjeli muža žene svetice. Jakov je znao da će se sve to svršiti padanjem u nemilost i odlaskom na gubilište. Ipak trudio se da umeđu vremenu žito bude požnjeveno, ovejano i uskladišteno. Vršio nadzor na jesenim oranjem i setvom ozimnih useva. Ono što je naučio u godinama sužanstva, bilo mu je sada od koristi. Kada bi sa Sarom odlazio uveče na počinak, nisu razgovarali samo o Tori, već i o poslovima na vlastelinskom imanju. Iako je Jakov nije vodio poslovne knjige, otkrivo je malo pomalo Geršonove smicalice. Istina, i Pilicki je potkradao seljake, a onaj ko krade od lopova ne čini nikakav prestup. Ipak Geršon se ogrešio u osmu zapovest. Stvorio je neprijatelje jevrejskom narodu i postupio bogohulno. Uostalom, svako ima svoje iskušenja. Jakov se uzdigao u ovozemaljskom životu, ali je znao da taj njegov uspon spada među one za koje je rečeno gordima predstoji pad. Seljaci nisu pokušavali da ga prevare, kao što su ranije podvaljivali Geršonu, već su slušali njegovo uputstva i čak mu nudili svoj savjet. Stanovnici dvoraca, zavisni od Pilickog, a također i sluge, poštovali su Jakova. Iz nekog tajanstvenog razloga, psi, od čijeg besa je Geršon drhtao, zavoleli su odmah Jakova i mahali bi repom kad bi se on približavao kapi zamka. U dvorcu su svi bili ljubazni prema njemu, a gospođa Pilicki slala bi neku od svojih devojaka da pomogne trudnoj i gluvonemoj Sari. I sam Pilicki se trudio da bude ljubazan. Razgovarao je sa Jakovom i divio se kako njegov nadzornik tečno govori poljski. Geršon je bio čovjek drugog kova, neznalica koja nije umela da odgovori ni na jedno gospodarevo pitanje o Jevrejima i njihovoj veri. Jakov pak odgovaraše navodeći citate iz svetih knjiga. Naviknut da otvoreno diskutuje o ozbiljnim pitanjima, pronalazio je parabole koje su bile bliske hrišćanskim shvatanjima. Pilicki je pokretao ona ista pitanja koja su mučila i Vandu. Jednog dana, kada je Pilicki sedeo sa Jakovom u biblioteci i pokazivao mu azbučni registar neke Biblije na latinskom jeziku, u kojoj su napomene bile na hebrejskom, uđe gospođa Pilicki. Jakov ustade sa stolice i duboko se pokloni. Tereza Pilicki je bila omanja, jedra žena okruglog lica, kratkog vrata i čvrstih grudi. Njena plava kosa, začešljana u raskošnu punđu, podsjećala je Jakova na jevrejski novogodišnji kolač. Na sebi imala nabranu haljinu od crne svile, ukrašenu trakama, a oko vrata zlatan krst sa dragim kamenjem. Imala je mali nos, punačke usne, blistave crne oči i glatko čelo. Jakovu su pričali da se ona ponaša kao drolja, ali je koračala živahnim hodom i izgledala gotovo devojački i pored svoje punoće. Tereza Pilicki se nasmeši kad ugleda muškarce, a na obrazima joj se pojaviše jamice. Pilicki joj dade znak očima, ovo je Jakov. Znam, viđala sam vas mnogo puta sa mog prozora.
Gospođa Pilicki pruži ruku Jakovu koji trenutak oklevaše, a zatim, naklonivši se ponovo, prinese njene prste usnama. Još jedan greh, pomisli Jakov, ljubeći joj ruku i pocrvene do korena kose. Pilicki se nasmeja. E pa sad, kad je i to učinjeno, da popijemo zajedno čašu vina. Oprostite, milostivi gospodaru, ali mi moja vera to ne dozvoljava. Pilicki se ukruti. To ti je znači zabranjeno. Dozvoljeno vam je da pljačkate hrišćane, samo ne smete sa njima vino da pijete. I ko vam to brani? Talmud, naravno, koji vas uči kako da podvaljujete hrišćanima. Talmud uopšte ne pominje hrišćane, samo idolopoklonike. Talmud smatra hrišćane idolopoklonicima. Tvoj narod je svetu dao Bibliju, ali ste se vi potom odrekli Božjeg sina jedinca i time se odrekli oca. Hmeljnicki vas kažnjava danas, a sutra će da vas kinji neki drugi hetman. Jevreji neće nikad steći svoj mir sve dok ne spoznaju istinu i... Gospođa Pilicki se namrgodi. Adame, ovi razgovori su besmisleni. Ne, neću da prećutkujem istinu. Jevrejin Geršon je bio varalica, a pored toga još i glupak. Ništa nije znao, čak ni sopstvenu Bibliju. Jakov je izgleda ne samo pošten, već i obrazovan. Zbog toga i želim da mu postavim nekoliko pitanja. Ali ne sada, Adame, on ima posla, mora da obiđe radnike na poljima. Da neće možda polja da pobegnu, sedi samo Jevrejine, neću te vređati. Sedi ovamo vrlo dobro. Ni gospođa Pilicki, ni ja ne mislimo našu veru da naturamo bilo kome. Mi u Poljskoj nemamo inkviziciju koja je na zlu glasu u Španiji. Poljska je slobodna zemlja u većoj meri na što je potrebno. Zbog toga i propada. Ali to nije tvoja krivica. Dopusti da te nešto upitam. Vi čekate Mesiju već 1000 godina, šta govorim, više od 1500 godina, a on se ne pojavljuje. Razlog je jasan, on je već došao i sagledao božansku istinu. Ali vi ste tvrdoglav narod, držite se po strani. Smatrate da je meso koje mi jedemo nečisto, a naše vino grozota. Nije vam dozvoljeno da se ženite našim kćerima. Verujete da ste od Boga izabrani narod. A zašto vas izabrao? Da živite u mračnom jevrejskom getu i nosite žute belege? Ja sam bio u inostranstvu i video kako žive Jevreji u drugim zemljama. Svi su bogati i misle samo o zaradi. Svuda se prema njima ophode kao prema nezasitim paucima. Zašto ne zaviriš u svoju dušu i ne odbaciš Talmud? Možda su hrišćani u pravu. Da li iko od vas dospeo na nebo? Ti verski argumenti su stvarno budalasti. Bunila se Tereza Pilicki. Po čemu glupi? Ljudi moraju međusobno da porazgovaraju. Ja mu se ne obraćam u afektu, već razgovaram s njim kao ravan ravnim. Ako on može da me ubedi da su Jevreji u pravu, postaću Jevrejin, nasmeja se Pilicki. Ja nikog ne mogu da ubedim, milostivi gospodaru, poče da zamuckuje Jakov. Nasledio sam svoju veru od roditelja i podržavam se nje kako najbolje umem. Idolopoklonici imaju očeve i majke, a njih su učili da je kamen kip, Bog. Međutim, vi Jevreji zahtevali ste razaranje njihovih hramova i uništenje njihove dece. Tako stoji u Starom Zavetu. Zar to ne dokazuje da čovjek ne mora uvek da poštuje veru svojih otaca? I hrišćani smatraju Bibliju svetinjom. Naravno, ali moramo biti logični. Svi sem tvog naroda i nevernika Turaka prihvataju hrišćanstvo. Vi Jevreji smatrate da ste pametniji od bilo koga u Evropi i u svetu. U redu, Bog vas voli, ali kakvom ljubavlju? Dozvoljava da vam siluju žene, a decu živu zakopavaju. Jakov s naporom proguta pljuvačku. To su činili hrišćani. Šta kažeš? Pa kozaci su isto toliko hrišćani koliko sam ja sledbenik Zaratustre. Rusi pravoslavne vere su idolopoklonici podjednako kao i njihovi saveznici Turci. Protestanti su još gori. Ali sve to nije važno, Jevrejine. Nikome od nas nisu poznati putevi proviđenja, milostivi gospodaru. I katolici ponekad pate. Ratuju jedni protiv drugih. Jakov zastade usred rečenice. Trenutak, Adam Pilicki čutke razmišljaše o tome šta je Jakov zborio. Naravno da i mi patimo, kao što kaže Biblija, čovjek je rođen da pati, ali mi patimo s razlogom. Naše duše se pričišćavaju kroz patnju i penju na nebo. Za nevernike, međutim, prava patnja počinje tek posle smrti. Tereza Pilicki zatrese glavom. Stvarno, Adame, kuda to vodi? Istina se ne može dokazati. Nju možeš naći samo ovde. I Tereza Pilicki pokaza na svoje srce. Da, to je tačno, milostiva gospodarice, reče Jakov blago. Dobro, ja pretpostavljam da je tako, ali kakvu vam korist pruža vaše kruto poštovanje vere? Na svoj zabludeli način, vi poštujete Boga i vaše sinagoge su uvek prepune.
Jednom, kada sam bio u Lublinu, prošao sam kraj vašeg hrama. Kakvo ushićeno pevanje, kao da se pesma dizala iz 1000 grla. Ipak, nekoliko godina docnije, pobijeno je 10.000 Jevreja. Razgovarao sam sa čovekom koji je video upad kozaka u Lublin. Jevreji su obuzeti panikom, gazili jedni druge. Više ih je izginulo u tom metežu nego od ruke zavojevača. Da li je, dok se sve to dešavalo, nebo postalo manje plavo? Da li je sunce prestalo da greje? Gde je tada bio Bog koga slavite i kome se molite? Čiji ste, kako tvrdite, voljena deca? Šta kažeš na ovo, Jevrijine, kako možeš noću da spavaš kad se svega toga setiš? Kada ste izmoreni, oči vam se same sklapaju. Vidim da izbegavaš da mi odgovoriš. On, Adame, u pravu je. Šta se tu može reći? Možemo li mi lakše da objasnimo našu zlu sreću nego on svoju? Već i samo traženje odgovora predstavlja huljenje. Ti to vrlo dobro znaš. Pilicki prevrnu očima i zagleda se nekako razroko u gospođu Pilicki. Ništa ne znam, Terezo, ponekad mislim da su epikurejci i cinici bili u pravu. Jesi li kad čuo za Demokrita, Jevrine? Nisam, milostivi gospodaru. Demokrit je bio filozof koji je tvrdio da slučaj upravlja svim stvarima. Crkva je anatemisala njegove spise, ali ja sam ga čitao. On nije verovao ni u idole, ni u Boga. Svet je, govorio je on, delo slepih sila. Ne ponavljaj te eretičke misli, prekide ga Tereza Pilicki. Možda je on u pravu. Zaista, Adame, vrlo dobro, idem onda da legnem. Oči mi se same sklapaju, reče on, ponavljajući Jakovljeve reči. Imaš li nešto da kažeš Jakovu, Terezo? Imam. Onda uzdravlje i nemoj ne se plašiti. Je li ti žena stvarno gluvo nema? Jeste, milostivi gospodine. Dobro, ide malo da odremam. Drugo poglavlje. Izlazeći iz sobe, Pilicki baci preko ramena pogled unazad. Jakov se pokloni. Gospođa Pilicki je lagano mahala svojom lepezom od nojevog perija. Sedite tako. Kuda vode svi ti razgovori? Čovek bi trebalo da se uzda u to da Bog zna kako valja da upravlja ovim svetom. Kada su Šveđani zaposeli naše imanje, išibali su me u mom sobstvenom zamku. Mislila sam da je došao kraj, ali je svevišnji odlučio da i dalje živim. Jakov preblede. Išibali vas, milostiva gospodarice? Gospođa Pilicki se nasmejala. Dragi moj Jakove, šiba nije naročito izbirljiva kada su u pitanju staleži. Vojvode, vlastelinke, čak i kraljevstva visočanstva pred njom su jednaki. Njeno je da udara. Oficiri su smatrali da je stvar utoliko zabavnija što sam vlastelinka. Zašto su to učinili, milostiva gospodarice? Zbog toga što sam rekla ne njihovom generalu. Moj muž se u to doba skrivao i nikog nije bilo da me zaštiti. Da je moj udvarač bio mlad i lep ili bar zdrav, tu se ton gospođe Pilicki promeni. Ja bih možda pala u iskušenje. U ljubavi i ratu sve je dozvoljeno, kaže izreka. Ali ne, ne s tim gadnim majmunom. Okrznula sam ga samo pogledom i rekla, gospodine, radi je smrt. Mislio sam da se tako ponašaju samo Rusi i kozaci. Gospođa Pilicki se nasmeja. Mislite da su Šveđani anđeli? Ne, Jakove, svi muškarci su isti. Iskreno rečeno, ja ih ne osuđujem. Žene ih interesuju samo zbog jedne stvari. Svako dete mora da sisa majčino mleko i ne vodi računa o tome da li dojka pripada seljanki ili princezi. Muškarci su kao deca. Izveštačena ozbiljnost i kačiperstvo krili su se u osmehu gospođe Pilicki. Ona pogleda Jakova pravu u oči i zatrepta kapcima. Vrelina obli Jakovu vrat. Pa muškarac ima svoju ženu. Šta kažete? Pre svega, u ratno doba žene nisu na ceni. Drugo, muškarac se brzo zasiti draži samo jedne žene. Moja kuračica mi sašije skupu haljinu, ali čim je obučen tri puta, haljina mi dosadi. I ja je poklanjam nekoj rođaki mog muža. To se zbiva i sa muškarcima. Žena više ne privlači čoveka koji zna da može da ima kad god mu se prohte. I zato on odlazi u poteru za drugom. Ali zašto vam ja sve to govorim? Vi ste muškarac, visok, plavih očiju, krv jurnu Jakovu lice. Jevreji se ne ponašaju tako? Gospođa Pilicki odmahnu lepezom. Jevrin ili Tatarin, muškarac je muškarac. I vašim je muškarcima bilo dozvoljeno da imaju sijaset žena. Veliki kraljevi i proroci imali su hareme. Sada je to zabranjeno. Ko je zabranio? Rabin Geršom, svetlost dijaspore. On je izdao proglas o zabrani. I hrišćani to osuđuju, ali šta mari ljudska priroda za proglase? Ja ne osuđujem muškarce zbog neverstva.
Ako on nađe ženu koja će mu reći da, ne osuđujem ni nju. Moje mišljenje da sve potiče od Boga pa i požuda. Nije svaki čovjek svetac, a ni svi sveci ne ponašaju se uvek svetački. Uostalom, zašto bi to bilo vređanje Boga? Neki ljudi smatraju da skriveni greh u kome nema nikakvog skrnavljenja ne vređa nikog. Moj muž je proveo nekoliko godina u Italiji. Tamo sve velike gospe imaju i muža i ljubavnika. Ljubavnik se naziva Amiko. Kad neka dama odlazi u pozorište, prate je obojica. Ne zaboravite da se sve to odigrava u senci Vatikana. Amiko je često neki kardinal ili drugi crkveni velikodostojnik. A papi je sve to poznato i kad bi to bio neki zločin, zar bi on to dopustio? U razgovoru nastupi kratka pauza. Konačno, Jakov reče. Kod Jevreja se takve stvari ne dešavaju. Muškara čak ne bi smeo ni da pogleda drugu ženu. Muškarci to ipak čine. Znam da je muškarac licemer kad tvrdi da ga interesuje samo njegova žena. Dozvolite da vas nešto upitam. Izvolite, milostiva gospodarice. Odakle ste, kako to da ste se ovdje naselili? Nemojte se čuditi što vas to pitam. Imam svoje razloge. Izgleda čudno što ste se oženili gluvo nemom ženom. Jevreji obično nisu tako zgodni kao vi, ni tako lepo vaspitani. Vi govorite dobro poljski. Mogli ste da dobijete najlepšu devojku. Jakov odmahnu glavom. Ovo mi je drugi brak. Šta je bilo sa vašom prvom ženom? Kozaci su ubili i nju i našu decu. U kom gradu? Ja sam iz Zamušća. Da, sve to žalosno. Šta su im smetale žene i deca? A odakle je vaša sadašnja žena? Iz okoline Zamušća. Zašto ste se njome oženili? Tamo je moralo biti drugih žena. Vrlo malo, većina žena je poubijana. Sigurno vam se svidala, ne može se poreći da je zgodna. Da, svidala mi se. Gospođa Pilicki spusti lepezu na grudi. Biću iskrena prema vama, Jakove, vaši neprijatelji među Jevrejima, nemojte misliti da ih nemate. Šire glasove da vaša žena nije gluvo nema onoliko koliko se pravi. Kada je moj muž to prvi put čuo, bio izvan sebe od besa i hteo je da iskuša Saru, ali ja sam ga sprečila. Bio je smislio da ispali pištolj iza njenih leđa i da vidi šta će se desiti. Rekla sam mu da se sa trudnom ženom ne izvode takvi trikovi. Adam Pilicki me je poslušao. On uvek uradi ono što mu ja kažem. U tom pogledu, on je izuzetno dobar muž. Vi lično sigurno uviđate da Jevreje u Pilicu čekaju teški dani ako je ono što se zbilo bila prevara, a ne pravo čudo. Sveštenstvo u ovom kraju, a naročito jezuiti, imaju svoje lične razloge što to žele. Ja sam samo htjela da znate da u meni imate dobrog prijatelja. Ne budite bojažljivi i zakopčani. Svi smo mi pod svojom odećom samo od krvi i mesa. Želim da vas zaštitim, Jakove, a zaštita će vam, plašim se, biti potrebna. Jakov lagano diže glavu. Ko širi te glasine? Ljudi imaju jezik. Geršon je prepreden, urotio se čak i protiv mog muža. Loše će završiti, ali će nam pre toga stvoriti neprilike. Strah sličan onom koji osjetio kada je Zagajek poslao po njega obuze Jakova. Ovog puta je, međutim, i Sarin život bio u opasnosti. Jezuiti su imali svoje interese koje su nastojali da sprovedu. Nameravali su da ispale pištolje kraj Sare. U klopci sam, pomisli Jakov, moram da bežim. Ali valja najpre sačekati da se rodi dete. Sem toga, bliži se zima i kuda onda da beži? Šta da preduzme? Da kaže istinu gospođi Pilicki da opovrgne glasine. Sedeo je čutljiv i bespomoćan, stideći se svog kukavičluka. Gospođa Pilicki ga posmatraše iskosa, iskusnim pogledom, sa izveštačenim osmehom na usnama. Ne plašite se, Jakove, setite se poslovice, veliki vetar, sitna kiša. Neće se dogoditi ništa strašno. Nisam siguran, hvala vam, milostiva gospodarice, prosto ne nalazim dovoljno reči da vam zahvalim. Možete mi docnije zahvaljivati, jeste li već obišli zamak? Ne, video sam samo ovu sobu. Hajdete, ja ću vam ga pokazati. Napadači su ga mnogo oštetili, ali ponešto je i ostalo. Ponekad se slažem sa mojim mužem, da sve propada. Seljaci tvrde da su na nebu videli džinovsku kometu sa repom koji se proteza od jednog horizonta do drugog. Istu kakva se pojavila krajem prvog milenijuma i u doba velike kuge. Kad su videli kometu, ja ništa nisam video. Nisam ni ja, ali moj muž jeste. To je znak da možemo da očekujemo neku veliku nesreću, rat, boleštine ili poplavu. Turci već oštre svoje sablje.
Rusi su odjednom postali svetska sila. Rusi su, naravno, uvek spremni da pljačkaju. Jedi, pi i veseli se, jer sutra ćeš umreti. Život proveden u stalnom strahu gubi svaku draž. Šta kažete, ima i takvih koji su drugog mišljenja. Ja sam preživela dva rata, jedan za drugim. Samo ja umem da budem hladnokrvna, kad drugi drhte. Smejem se kad većina ljudi plače. Navuci zavese, naređujem svoje sobarici, a samoj sebi kažem, Terezo, živećeš samo još jedan sat. Jeste li kad pili u krevetu? Samo kad sam bolestan. Ne mislim na to, već kad ste zdravi. Soba mog muža je na suprotnoj strani predvorja od moje, tako da mogu da se potpuno usamim. Podmetnem jastuk pod leđa i naredim devojci da mi donese vino. Naročito voli medovinu, iako je smatraju seljačkim pićem. U drugim zemljama nazivaju je slovenskim nektarom. Ja sam, priznajem, srećna kad se napijem. Kad mi se mozak malo zamagli, ne brinem više ni o čemu. Gubim svako osjećanje dužnosti. Radim samo ono što mi godi. Da, milostiva gospodarice, pođite za mnom. Dok je gospođa Pilicki vodila Jakova kroz predvorja i sobe, on nije znao čemu više da se divi. Nameštaju prostirkama, tapiserijama ili slikama. Svugde su se nalazili lovački trofeji. Glave jelena i divljih veprova gledale su ukočenim očima sa zidova. Punjeni fazani, pauni, jarebice i tetrebi izgledahu kao živi. U oružarnici bili su izloženi mačevi, koplja, šlemovi i oklopi. Gospođa Pilicki pokaza Jakovu portrete pokojnih gospodara Pilica i članova njihovih porodica. Na zidovima su se nalazili i portreti poljskih kraljeva, mnogih Kazimira, Vladislava, Jagjelića i kralja Stefana Batorija, skupa sa slikama znamenitih državnika i starih porodica, šarturskih i zamojskih. Kuda god se okrenuo, Jakov je video krstove, mačeve, nage statue, slike bitaka viteških igara i lova. Cela atmosfera u dvorcu odisala je surovošću, idolopoklonstvom i sladostrašćem. Gospođa Pilicki otvori širom vrata jedne sobe u kojoj se u sredini nalazio veliki krevet sa baldahinom. Jakov ugleda sebe u jednom ogledalu, ali se odraz njegovog lika, kao da je utonuo u neku duboku vodu, jedva mogao prepoznati. Onako gologlav, crvenu licu, razbarušene kose i brade, ličio je na jednog od onih divljaka sa portreta u susednoj sobi. Nije baš najuljudnije pokazivati gostu spavaće sobe, reče gospođa Pilicki, ali vi Jevreji niste preterani formalisti. Moj otac je na svom imanju imao jednog Jevrejina koga smo svi mnogo voleli. Bio je veseljak i kad bismo priređivali balove, oblačio se u odeću koja je podsjećala na krzno medveda. Igrao je, znate, kao pravi medved, ali nije hteo ništa da pije, ima da je uzima učešće u veselju, ostao bi do kraja trezan. Moj otac je govorio da samo Jevrin može da bude takav. Morao je. On je, znate, umeo da govori ne samo u stihu, već i mešavinom poljskog jidiša i iskvarenog seljačkog jezika. Jevreji su ga smatrali učenim čovekom. Udao je svoju kćer za rabinovog sina. Mladić je živeo na njegov račun i stalno sedeo nad crkvenim knjigama. I šta se desilo? Mislite sa starcem? Ubili su ga razbojnici. Čudno, ali Jakov je znao da će ona to reći. Koža mu se naježi. Dok je gospođa Pilicki govorila, Jakov je imao utisak da ona osjeća da će ga ožalostiti time što mu priča. Pa šta, imao je sadržajan život. I od kakvog je to značaja koliko ko živi? Jedno je sigurno, svi moramo umreti. Ponekad ne mogu da poverujem da će svet postojati i kad mene više ne bude. Da će sunce sijati, drveće behariti, a ja neću biti među živima. Ne, to nije mogućno ni zamisliti. Međutim, često slušamo o tome da stari ljudi govore o stvarima koje su se dogodile mnogo pre našeg rođenja. Dok je čovjek živ, on čezne za srećom, naročito noću. Tako ja ležim sasvim sama, okružena pomračinom. Jakove, jeste li kad videli vukodlaka? Nisam, milostiva gospodarice. Nisam ni ja, ali takva bića postoje. Ima noći kad želim da puzeći na nogama i rukama izađem u mrak i zaurličem. Zašto, milostiva gospodarice? Bez ikakvog razloga. Možda ću se odlučiti, Jakove, da vas posetim jedne takve noći i čuvajte se tada, jer sam opasna. Iznenada gospođa Pilicki steže Jakova za ručne zglobove i reče mu, još nisam tako stara, poljubite me. Milostiva gospodarice, to mi nije dozvoljeno. Moja vera mi to brani. Moram pokorno da vas zamolim za oproštaj vaša preuzvišenosti. Ne izvinjavaj se, ja sam budala, a vi Jevrejin. U vašim žilama teče boršč, a ne krv.
milostiva gospodarice, ja se bojim Boga. U redu, idite onda k njemu. Treće poglavlje. Bilo je toplo letnje veče u mesecu Elulu. Žito je već bilo požnjeveno, njive ogoljene. Prohladna magla se dizala sa pustih oranica. Dok je koračao, do Jakova je dopiralo kreketanje žaba, on je upirao pogled u nebo na kojem je kraj sjajnog meseca blistala plavo-zelena zvezda trepereći čudnom svetlošću. Jakov je gotovo video tu malenu tačku kao ogromno loptasto telo, kao što je stvarno i bila. Ovdje na zemlji on je bio kao satrven opasnostima koje su mu prijetile sa svih strana. Utehu je predstavljalo saznanje da Bog i njegovi anđeli i heruvimi borave u svojim nebeskim dvorima. Ne želeći da se izlaže ispitivanjima i progonu, Jakov je u pilicu dobro pazio da ne otvori ni jednu knjigu. Nije hteo da se zna da je učen, a još manje da ume da tumači i sveto pismo. Ali ovdje na vlastelinskom imanju mogao je u svojim slobodnim trenucima da izučava sve što bi poželeo. Donio je sa sobom knjigu postanja anđela Razijela i Zohara, da ih kao Amajlije u potrebi protiv đavola i stavi Sari ispod jastuka kad počne da se porađa. Tim knjigama se sad stalno vraćao. Čovjek kao on nije mogao da očekuje da će razumjeti ono što piše u takvim knjigama, ali su već same reči, kad bi ih pogledao, izgledale svete. Bilo mu je dovoljno samo da posmatra neku stranu, pa da se osjeti moralno okrepljen. Čak je i za jednog grešnika sreća da bude okružen svim tim nebeskim telima, triumfalnim kolima, silama i moćnicima. Jakov se sjećaše da je čitajući Drvo života saznao da se zlo, sinonim apsolutne praznine, javlja samo stoga što se Bog namrgodio i odvratio svoje lice. Pokajanjem greh može da se preobrati u pobožnost, a pravda u milosrđe. I neko ogrešenje može ponekad da vodi ka dobru. Tako i on, Jakov, zgrešio kad je žudeo za Vandom. Ali je Vanda sada postala Sara, Avramova kći, i kada bude donela na sve dete, jedna jevrejska duša će sići sa prestola slave. Bio je u pravu što je odbio gospođu Pilicki, ali da li će mu njegova vrlina pomoći da izbegne zamke postavljene sud oko njega? Koračao je jednom uzvišicom između oranica, a insekti i druga sićušna bića hitala su da se sklone ispred njegovih stopala. Oni su dobili onoliko razuma koliko im je pripadalo, ali stvoritelj nije zaštitio njihova tela. Svako ko ima noge gazi po njima, a ubijaju se međusobno i proždiru jedni druge. Pa ipak, Jakov nigdje nije zapažao tugu, sem u samom sebi. Letnja noć je odisala razdraganošću. Sa svih strana su dopirali prijatni zvuci. Topli povetarac donosio mu mirise žita, voća i borovine. Noć sama, kao neka knjiga kabale, bila je prepuna svetim imenima i znamenjima. Tajnama, bezbrojnim tajnama. U daljini, tamo gde se spajaju nebo i zemlja, blesnu munja, ali se ne začu grom. Zvezde su izgledale kao slova azbuke, samoglasnici muzičke note. Svetlucavi dijamanti iskrili su iznad oranica. Svet je bio pergament išaran rečima i pesmama. Jakov je stalno čuo neko šuškanje kraj svog uha, kao da mu šapuću nešto nevidljiva bića. Bio je okružen silama dobrim i zlim, svirepim i milosrdnim, a svaka od njih je imala svoju osobenost i svoj zadatak. Povremeno bi čuo smeh, a zatim u narednim trenucima uzdah je. On se saplete, ali mu noga nađe ravno tlo. Borba se vodila izvan njega i u njemu. Drhtao je pri pomisli na osvetu gospođe Pilicki, ali je stalno zahvaljivao Bogu što se nije opustio s njom. Žudeo za Sarom, koju su već možda snašle porođajne muke i požele da je kod kuće. Kraj nje se nalazila devojka i u slučaju potrebe mogla bi se pozvati babica, koja porađa služavke, ali Jakov je želeo da jedna kćer Izraelja donese na svet živo dete. On neće ostati na plemičkom imanju za vreme velikih praznika. Čim bude završio najvažnije poslove, vratit će se u Pilic, odnosno ako još bude živ. Ne boj se, reče Jakov sam sebi, da bi se ohrabrio i iznenada se seti nekih rečenica iz komentara Biblije. Oni su se odnosili na onaj pasus iz Biblije kada praotac Jakov blagosilja svog sina Jehudija govoreći: Jehudi, tebe će veličati tvoja braća. Učitelj im je dao sljedeće objašnjenje. Jehudi se bio sakrio od oca u jedan ugao u strahu da će ga ovaj podsjetiti na njegovo zgrešenje sa Tamar. Ali otac Jakov ga je hrabrio govoreći: ne boj se i ne drhti. Tvoja braća će te veličati jer će tvoje slabine da začnu kralja Davida.
Prošlo je toliko godina otkako je bio đak, ali mu učiteljev glas još uvijek odzvanjao u ušima. Starac je umro kao mučenik. Jakov je još video njegovo zborano lice i pokrete njegovih ruku. Sjećao se i drugova iz škole, svojstvenog izraza lica i držanja svakog dečaka. Gdje su sad Mojšele, Kople, Haimberl? Vjerovatno su mrtvi stanovnici gornjih svetova u kojima su im otkrivene već hiljade, hiljada tajni. Dok je Jakov koračao, njegova senka išla uporedo s njim. Dvostruka senka sastavljena od tankog spoljnjeg i tamnog unutrašnjeg dela. Stigao je do neke močvare i bojeći se da će potonuti u mulj, vratio se natrag i krenuo zaobilaznim putem. Mrežasta tkanja mesečine spuštala su se na zemlju ispred njega. Čuje šištanje i hitro nestajanje uplašenih zmija. Začaranost je carovala svud oko njega. Zamak se pojavljivao i gubio, iskrsavajući čas ispred, a čas iza njega. On shvati da je zalutao. Ugledao je tračak svetlosti sa jednog prozora zamka i učini mu se da je u magnovenju spazio gospođu Pilicki. Kada je najzad stigao kući, zateče Saru kako priprema večeru na jednom tronošcu. Izgledala je kao devojčica i pored svoje poodmakle trudnoće. Hvala Bogu, dobro je. Borove grančice na ognjištu pucketale su i dimile se, iako oseti miris mole i svežeg mleka. Pre no što je stigao da progovori, Sara mu pokaza rukom u pravcu stražnjeg dela kuće. Tamo su na jednom trupcu sedele tri žene i jedan čovek. Čuli su o čudu koje se zbilo sa Sarom i došli da ih blagoslovi. Jakov prekri lice rukama. Zbog svojih laži postoje saučesnik u toj užasnoj podvali. Ovi ljudi su napustili svoje domove, utrošili novac, svojski se umorili da bi videli Saru. On izađe napolje i ugleda jednog plećatog muškarca čupave brade, gustih obrva i bubuljičavog nosa. Kaput sav u dronjcima, bio mu je otkopčan, otkrivajući maljave grudi i obrednu odeću sa resama. Na zemlji kraj njega ležala je prosjačka torba. Čovjek se diže, ugledavši Jakova. Sve tri žene bile su niskog rasta, nosile su marame i kecelje. Jedna od njih imala je nekakav zamutuljak na krilu, a druga je držala neku kotaricu. Treća je grickala komad krpe i one ustadoše kad se Jakov pojavi. Dobroveče, gosti, neka ste blagosloveni. Dobroveče, rabine, odgovori muškarac dubokim, promuklim glasom. Ja nisam rabin, reče Jakov, već samo običan, skroman jevrejin. Četvrto poglavlje. Sara i Jakov pozvaše goste da prenoće kod njih i ona im posluži večeru. Kada je obed bio završen, ona blagoslovi putnike, stavljajući ruke na glave žena i izgovorivši u sebi jednu molitvu nad muškarcem. A zatim, znajući da je to izgubljeno veče, zavuče se u svoj krevet u udubljenju. Ove noći njih dvoje neće izučavati Toru. Putnicima je gostoljubivo trebalo ukazati pažnju. Iako su ženama već bile spremljene postelje u susjednoj spavaćoj sobi, a čoveku u staji, niko od putnika nije bio voljan da pođe na spavanje, već izađoše u toplu noć. Jakov pođe za njima, predviđajući da će to biti jedna od onih noći u kojima neće moći sklopiti oči. Slučaj sa gospođom Pilicki učinio je njegov položaj neodrživim. Očekivao je da će svakog trenutka doći da ga uhapse. Kao uvek, razgovor se poveo katastrofi. Promuklim glasom čovek, Zenivel Ber, ispriča kako je pobegao od Hmeljnickovih kozaka. Da, uspeo sam da pobegnem, odnosno moje telo bežalo. Bio sam prestravljen, hteo sam da ostanem sa porodicom, ali su moje noge odbile da me poslušaju. Vidite, sad sam lutalica. Nekad sam međutim sedeo kao ukopan. Sve što sam radio bilo je da ukivam eksere u cipele. I kako sam ja obućar mogao da znam kuda da krenem? Naučio sam nešto od dva zaseoka, Lipci i Majdanu. U Lipci je živeo neki mladić koji bi za mene skočio u vatru i u vodu. Običan seljak, ali vešt zidar i drvorezac. Grof se sprdao s njim i posticao ga da se odeva kao plemić. Ja sam mu pravio čizme, ni kralj nije imao takve. Ali Majdan je bio na lošem glasu. Tamošnji seljaci su bili vračevi i razbojnici u tajnom dosluhu sa ubicama. I tu sam eto stajao na raskrću, želeći da odem u Lipci, ne znajući da li će se to dobro svršiti ili ne. Iznenada ugledah jednog psa. Odakle li je došao, kao da je iz zemlje iznikao. Mahao je repom i upirao svoju njušku prema meni.
nisam bio u stanju da progovorim, ali pas mi reče, pođi za mnom. On krene jednim od puteva, stalno se okrećući. Hteo je da se uveri da li ga pratim. Kuda li me vodio? Pravo u Lipci. Kada ugledah selo, priđoh psu da ga pomilujem i da mu dam komad hleba. Ali on nestade na moje oči. Znao sam tada da to uopšte nije bio pas, već glasnik poslat s neba. Da li vas je onaj hrišćanin stvarno sakrio? Živao sam nekoliko sedmica u ambaru, a on mi je donosio sve što mi je bilo potrebno. Šta je bilo sa tvojom porodicom? Niko nije ostao živ. Žena sa kotaricom klimnu glavom. Bog je hteo da budeš spasen i tako se zbilo. Ali zašto sam ja ostala u životu? Moga muža i moje male lastavice pobili su predamnom. Teško majci koja mora to da doživi. Preklinjala sam ih da prvo svrše sa mnom, ali su oni poželeli da me muče. Dva kozaka su me držala dok su ostali obavljali svoj sramni posao. Razgovarali su onome što smeraju sa mnom. Jedan od njih je imao zeca i spremali su se da mi ga ušiju u stomak. Odjednom začu se neki vrisak i oni odjuriše kao mahniti. Ni danas ne znamo ko je vrisnuo. Bio je tako strašan urlik da i danas drhtim kad na to pomislim. Mora da su mislili da je to neko od vojnika. Kakvih vojnika? Druga žena, koja još uvek držala rep u ruci, zagriza jedan zalogaj i odmah ga ispljunu. Trino, ispričajmo kozacima, reče ona ženi sa zavežljajem. Ova ništa ne odgovori. Šta ti je? Zašto si ljuta? Šta to ima da se priča? Ona je 3 godine bila žena nekog kozaka. Čuti, zašto pričati o tome? Bilo je to strašnije nego kada je hram razoren. Ja izgledam oronulo, ali nisam toliko stara kao što izgledam. Napuniću 36 na dan posta 17. u mesecu Tamuzu. Muž mi je bio učen i poznat širom Poljske. Kada je rabinima neko pitanje bilo nejasno, obraćali su se njemu. On bi tada uzeo određenu knjigu i otvarao je. Odgovor je bio u njoj. Hteli su da ga postave za rabinovog zamenika, ali on o tome nije hteo ni da čuje. Sedeo je i razmišljao, a ja sam se starala o našoj trgovini. Kad bi se održavao vašar, iznosila bih našu robu na pazar i Bog me nije zaboravljao. Tištalo me samo što nemamo dece. 10 godina posle našeg venčanja, moja svekrva neka joj je prosto. Reče mom mužu da bi trebalo da se razvede zato što sam nerotkinja. U brak smo bili stupili vrlo mladi. Meni je bilo 11, a njemu 12 godina. Proslavio je bar micvu, svoje punoletstvo, tek u kući mog oca. Zakon je bio na strani moje svekrve, ali joj moj muž odgovori u stihu da sam ja njegova. Volio je da govori u stihovima. Bio bi dobar svatovski šaljivčina. A tada dođoše krvnici. Svi smo pobegli i pokušali da se sakrijemo, ali on stavi moj molitveni šal i izađe da ih sačeka. Naterali su ga da sam sebi iskopa grob. Dok je kopao, molio se Bogu. Ja sam danima sedela u podrumu i nisam imala snage da ustanem. Onesvešćivala sam se od gladi. Ostali su izlazili noću u potragu za hranom. Ja sam se, međutim, već našla na onom svetu i videla sam svoju majku. Čuli su se prijatni zvuci, a ja nisam koračala, već lebdela u vazduhu kao neka ptica. Moja majka je letela pored mene, stigo smo iznad 2 planine koje behu rastavljene jednom klisurom. Klisura je bila crvena kao zalazak sunca i odisala je mirisima raja. Moja majka prelete preko nje, ali kada ja pokušak da pođem za njom, neko me povuče s leđa. Neki anđeo, upitao bučar. Ne znam ko to beše. I šta se onda desilo? Viknula sam, majko, zašto me napuštaš? Ali nisam mogla da razaberem njen odgovor. Čuo se samo slabašan odjek. Otvorih oči i osetih kako me neko vuče. Napolju je vladao mrak. Neki kozak me izvlačio iz podruma. Molila sam ga da me ubije, ali oni koji žele smrt ostaju živi. On me priveza za svog konja, ime mu je bilo Vasil. Ili to bio onaj za koga si se udala? Udala, ne udala, ko to zna? Odvo me nekud u stepu. Jahali smo danima i noćima, možda nedelju dana, možda ceo mesec. Nisam čak znala ni kada je subota. Šta kažeš? Molim vas, ostavite me na miru. Provela je s njim 3 godine, reče žena s kotaricom. Kladim se da si s njim imala decu, reče obućar. Njegovo pitanje ostade bez odgovora. Jedno vreme su svi čutali, zagledani u mesec. Zatim Zeni Velber upita, a kako je u stepama, da li kao ovde kod nas? Divno je tamo, divno. Ima čudnih ptica koje govore kao ljudi.
Trava raste visoko, pa morate da se čuvate zmija. Konji su im mali, ali brži od naših, velikih. Kozaci ih jašu neosedlane i podsmevaju se svima koji upotrebljavaju sedlo. I njihove žene takođe jašu. Svi muškarci imaju samo po jednu naušnicu i nose sa sobom jahački bič. Kad se razbesne, razmahuju bičevima prvo s desna na levo, a zatim s leva na desno. Istukli bi i rođenu majku. Kad neki dečak postane punoletan, oni njegov otac rvu u prisustvu celog sela. To se kod njih naziva stanica. Ako sin sruši oca, svi skaču od radosti, čak i majka. Mi muzemo krave, a oni kobile. Videla sam tamo gde sam bila mnoštvo Tatara. Tatari briju glavu, a ostavljaju samo perčin. Kockaju se o praznicima u tvrdo kuvana jaja. Dok mi sve radimo pod kućnim krovom, oni peru i kuvaju napolju. Pale vatru u nekoj jami, a ako nemaju drva, lože kravlju balegu. Nemaju kralja, a kad treba o nečemu da odluče, svi muškarci se okupe i zajednički većaju. Svaki kozak ima svoj mač i svoju sablju. Ako neki čovjek posumlja da mu je žena neverna, on je jednostavno ubija i nikomu ništa ne prigovara. Tamo svi pevaju, čak i žene. U Sutom svi posedaju u krug i neko od staraca počne da peva, a ostali mu se pridružuju. Svi znaju da igraju i da sviraju u muzičke instrumente. Kada sam stigla tamo, bila sam više mrtva nego živa. Moj kozak je jahao sa mnom ceo dan i pola noći. Nismo mnogo jeli, uglavnom gljive, razne bobice i drugo šumsko rastinje. Kad je odlazio da traži hranu, vezivo bi konja za neko drvo, a mene za konja. Jednom prilikom je počela da pada kiša, a zatim se začu grmljavina. Prestrašena, ja pokušak da se oslobodim. Ali kad vas oni vežu, onda ste vezani. Konj se takođe uplašio i počeo da se rita. Kozak se vratio s ulovljenim divljim veprom, odbila sam da stavim to meso u usta. On ga ispekao, ali i ono ipak bilo polusirovo. Svi oni jedu meso tvrdo kao kamen i skroz krvavo. Počela sam da povraćam, ali mi on ugurao žilavo meso u usta. Kada jedan kozak prestane da bije svoju ženu, onda to znači da je više ne voli. On je ne tuče negde u osami, već javno pred svima i dok je mlati priča sa susedima. Svi njihovi muškarci nose bradu kao Jevreji. Gde sam bila? E pa, on me odveo u stanicu. A ja nisam znala ni jednu reč ukrajinski. Kosa mi je već bila izrasla, ali još nije bila kao kozačkih žena. Svi su došli da me muštraju dok me odvezivao s konja. Neka starica u čakširama i ružna koveštica poče da mrmlja i pljuje. Bila je to njegova majka. Ona mu pritrča i poče da ga bije pesnicama, a on je odgurnu bičem. Na to dojuri neka mlada žena, bila je to njegova supruga, vrišteći i proklinjući ga. A ja sam stajala tu kao kipodilovača u dronjcima, polugola, bosonoga, slaba kao smrt. Nisam znala šta da radim, ali su svi pokazivali na mene kao da pitaju šta će ti takav kostur. Merili su me sa svih strana kao da sam neka nakaza. On me već bio obljubio, ali sam ja počela svoju ispovest Bogu. Čuj o Izraelju, predajem svoju dušu u tvoje ruke. Izgovorila sam i nekoliko blagoslova. Obraćala sam se Bogu na jidišu, znajući da on razume sve jezike. Oče na nebesima, uzmi me k sebi. Smrt je bolja od ovakvog života, ali onaj ko hoće da umre, ne umire. Odveli su me u kuću i poverili mi da čuvam guske. Kozaka su izveli pred sud zbog toga što je doveo strankinju. Mladići su predlagali da mu se odrubi glava, ali starci su bili na njegovoj strani. Šta ste me ono pitali? O deci? Ne, nisam imala dece. Samo mi je što bilo potrebno. On je imao decu s onom drugom, a ona su me volela više nego svoju rođenu majku. Njegova žena bi pobesnjala kada on nije bio u blizini i tukla bi me do krvi. A zatim bi joj bilo žao i donosila bi mi zdelu supe. U početku nisam htjela da jedem hranu zabranjenu jevrejskim propisima, ali sam na kraju na to bila primorana. Isprva sam više bacala nego što bih progutala. Oni ništa ne znaju o Jevrejima. Žive kao divljaci. Znate li kako se kupaju? Izađu napolje i muž polije bokalom vode ženu, a zatim ona njega. Celo vreme susedi brbljaju. Kad zakulju svinju, onda je to veliki događaj. Umesto da je odseku glavu, svi je probadaju kopljima. Muškarci, žene i deca. Babuskare hitaju sloncem i hvataju krv. Vremenom su me zavoleli. Čak i stara veštica. Naučila sam nešto malo kozački, a oni koju reč jidiša. Starica se stalno svađala sa snahom, a meni poče da se ulaguje.
Razumevala sam jedva svaku desetu reč, ali ona bi brbljala i brbljala sve dok mi ne zaglunu uši. Nisu je, znate, davali gotovo ništa da jede. Spavala je na slami i bila sva izgrizena od gamadi. Nije imala ni jednog zuba u glavi. Sin se odnosio prema njoj kao da ona i ne postoji. Davala sam joj sve što sam mogla. Na samrti ostavila mi je svoje grivne. Ja sam ih brižljivo sakrila. Njena snaha bi me progutala da je to znala. Stalno sam mislila na jednu stvar. Kako da pobegnem? Ali kuda da bežite u stepi? Na sve strane su divlje zveri. Let je takva žega da vam zemlja gori pod nogama. Zimi sneg vam pada preko glave. Nisam imala ni odeće ni novca. A čak i kad biste imali para, ne biste s njima mnogo postigli. Jednu stvar nisam ipak zaboravljala. Bila sam ćerka Izrailja. Ujutru, kad bih otvorila oči, govorila sam: hvala ti, gospode. A on, kozak, bi me pitao: šta to mrmljaš? A ja bih odgovorila: ne tičete se. Da sam znala njihov jezik, mogla sam ih preobratiti u našu veru. Otvoreno su mi govorili: hoćemo da postanemo Jevreji. Da sam bila muško, nešto je moglo i da se učini. Ali kakva korist od jedne žene? Ja sam bila neuka. Oni znaju nešto malo o hrišćanskim praznicima, ali sve zbrda zdola. Njihov sveštenik je oženjen, ako mu supruga umre, on mora odmah da uzme drugu ženu. Dok to ne učini, oni neće da slušaju njegovo brbljanje. U vreme velikog posta ne jedu mleko, maslac, sir i jaja. Jedu samo kupus i piju votku. Imaju svega sem soli i vina, koji su skupi kao zlato. Zemlja im je plodna, ali ima mnogo muva i skakavaca koji nasrću kao napast koja je zadesila Egipat. I zapliću vam se u kosu. Kako si uspela da pobegneš? Zar je to važno? Glavno je da sam ovde. Moja mati mi se javila u snu i rekla mi da bežim. Kada je neki tatarin prolazio tuda, dala sam mu staričine grivne. On mi je prodao sve što imao na sebi. Bešmet i par cipela koje oni nazivaju čuvjaki. Krenula sam na put uzdajući se u Boga i njegove dobre anđele. Jedan maleni plamičak kretao se predamnom i pokazivao mi put. Ako vas lažem, neka ne dočekam idući praznik Jom Kipura. Uz put su me napadale razne životinje. Neka ogromna ptica slete na zemlju i pokuša da me odnese. Ja vrisnuh i ona odlete. Ali, dragi prijatelji, kad bih vam sve ispričala, ostali bismo ovde 3 dana i 3 noći. No spasla sam se. Da, stigla mi je pomoć. Ali kuda sam jurila, kome i čemu, nisam čak našla ni jedan grob. Potpuno sam sama na ovom Božjem svetu, osramoćena i prezrena. Kad se setim šta sam sve preživela, gadim se sebe same. Zašto si onda došla da tražiš blagoslov? Upitao bućar. Ja stalno lutam, samo da nisam uvek na istom mestu. Možda negde u svetu iza mene ima utehe. Kada je ova sveta žena spustila na mene ruke, kamen mi je pao sa srca. Zenivel Ber pokaza prstom. Gledajte, eno pade zvezda. 5. poglavlje. Vrata spavaće sobe gospođe Pilicki se otvoriše. Mesečeva svetlost je prodirala kroz zavese. Gospođa Pilicki otvori oči. Jesi li ti to, Adame? Upita ona mekanim, prisnim glasom. Jesam, Terezo, jesam li te probudio? Nisi, samo sam dremala. Ne mogu da spavam, što da radim sa Jevrejinom? Sa svim Jevrejima uopšte. Dozvolio sam nekolicini da se nasele, a sad se odjednom stvorio čitav gradić. Savitski besni, već smišlja da me pošalje do vraga. I naši dragi susedi su se urotili protiv mene. Svaki od njih ima ponekog svog Jevrejčića. Ali kad sam ja u pitanju, onda su svi oni pobožni hrišćani. Ceo taj događaj sa onom gluvonemom ženom samo je obična lakrdija. Čak mi se i Jevreji podsmevaju. To je samo još jedna od onih prokletih čivutskih podvala. Zašto stojiš, sedi ili lezi kraj mene? Dobro, sešću. Vrućina mi je, otkud ta sparina u sred noći? Možda nastupa propast sveta ili nešto slično. Neću više da trpim te Jevreje ovde. Geršon je varalica, a ovaj Jakov prevarant. Zašto bi se neka žena pretvarala da je gluvo nema? Ne mogu to prosto da shvatim. Možda se ne pretvara, možda je stvarno gluvo nema. Sama si rekla da je on priznao da nije. Nisam uopšte to rekla. Kazao sam samo da je ćutao i nije protivurečio. Ko zna šta se dešava s tim ljudima? Taj narod je pleme naročitog soja. Najpametnije je ne obazirati se na njih. Kako da se ne brinem, svugda su umešani njihovi prsti. Ni tvoji upravnici katolici nisu ništa bolji. Imali uopšte ičeg dobrog,
Poljska propada, zapamti moje reči, sasvim ćemo propasti. Ono što ne bude izjela jevrejska vaš, progutaće Prusi ili Rusi. Nećemo naravno naše plemstvo videti kako plače. On u svakom poljskom porazu vidi sopstvenu pobedu. Takve stvari se događaju samo u Poljskoj. Svaka druga zemlja se trudi da postigne napredak, a mi sami sebe gušimo. Ne znam, Adame, više ništa ne znam. Zašto si započinjala sa tim jevrejinom, kao da si mi pljunula u lice? Tereza oklevaše. Ali ti u tome uživaš? Ne, kada je u pitanju jevrejin. Nisi smela to da učiniš, ranije sam spavao noću, sad više ne mogu. Budim se svaki čas. Počinjem da mislim da je đavo ušao u mene. Terezo, želim da okončam ovu stvar. Koju stvar? Kakvo okončanje? Uzeću nekoliko ljudi i otići ćemo u Pilic i odseći nekoliko jevrejskih glava. Ostali će se pokupiti i pobeći. Adame, ti si poludeo, kakve glave? Sa svih strana smo okruženi neprijateljima. Samo radi tako nešto i naći ćeš se pred sudom. Zbog nekoliko jevreja? Ti znaš da tvoji neprijatelji samo čekaju da nađu neki povod. Da, oni mrze jevreje, ali ako im se učini da je to korisno, stavit će se na njihovu stranu. Moram nešto da preduzmem. Ne preduzimaj ništa, idi da spavaš, lezi potpuno mirno, sklopljenih očiju i san će doći. Moramo da dobijemo u vremenu. Adame, mili moj, moramo da čekamo. Zašto uopšte živimo? Čekaš i dani prolaze, dolazi smrt i sve je svršeno. Ne mogu da ležim i čekam smrt. Ne mogu više da podnesem ni ove rođake u sedalice. Samo hodaju unaokolo i bulje u mene kao da sam im najveći neprijatelj. I stalno nešto šapuću. Ovaj zamak je prepun njihovog šapata. Čovjek bi pomislio da ih ja ovdje držim u tamnici. Ako su tako nesrećne, pustimo ih, neka idu kud znaju. Ne mogu da vodim brigu o svim svojim dalekim rođakama. Nije moja krivica što su svi moji ujaci i tetke pravili samo u sedelice. Ja to govorim već godinama. Da, ti si me nahuškala protiv njih. U tome je sva nesreća. Ali sada kada je tvoj otrov počeo da deluje, ti odjednom postaješ njihova zaštitnica i njihov dobri anđeo. Znala sam da će se sve na meni slomiti. Pre ili posle, sve se završava time što na mene bacaš krivicu. Ti jesi kriva, ti si uzrok svih mojih nevolja. Zbog tebe sam se zavadio sa celim svetom. Udaljila si me od svih. Hoću tome da učinim kraj. Glas Adama Pilickog pretvori se u krik. Zašto vičeš, probudit ćeš sve živo. Dobro znaš da svi prisluškuju. Ovdje niko ne mora da prisluškuje. Svi znaju sve. Vidim to na njihovim licima i razaznajem po njihovom smehu. Terezo, ovog puta si otišla predaleko. Ja? Ne, Adame, ti si me u to uvalio. I na samrtnom času ću to reći. Ti si to uradio i kad se budem ispovedala pred Bogom, neću poreći ono što sad govorim. Ti si jedini krivac, došla sam ti kao čedna devojka, a ti... Znam, znam, ta priča već ima bradu. Bila si čista kao sneg, nevina, kao bela ruža i tako dalje. Šta hoćeš od mene, da ti vratim tvoje devičanstvo? Ne, sve što tražim od tebe jeste, daj mi malo mira. Ne mogu više da živim ovako, zašto misliš da će Jakov ćutati? Ne želim da ti prljavi jevreji pokazuju prstom na mene. On neće reći ni reči, ćutaće. Ima on svoje nevolje. Njegova žena je zagonetna, ne znam u čemu je stvar, ali neka tajna postoji. On je preplašen, onako krupan i stasit, možda je pobegao iz zatvora, samo Bog zna u čemu je stvar. Ranije ili kasnije, istina će izaći na videlo. Da, a također i moja sramota. Ti si tako hteo, Adame, godinama si me posticao da učestvujem u tvojim nastranostima. Bog jedini zna koliko sam se borila protiv toga i šta sam sve pretrpela. Ne pominji Boga, a koga da pominjem, nikog drugog do njega. Oterao si svoju decu u smrt, kao da si ih ubio sopstvenim rukama. Od mene si napravio, ne osuđujem se ni da izgovorim tu reč. Postidele bi se duše naših roditelja na nebu. Ono što si uradio ne može se ničim zbrisati. Supružnici utonošu u ćutanje, a zatim Pilicki progovori. Naredio sam Antoniju da sutra popodne ubije bika. Ne, Adame, to me više ne zanima. Ne želim to. Pusti životinju, neka živi. Već sam izdao nalog Antoniju. Nisam ozbiljno mislila kada sam to rekla. Ne želim da gledam ubijanje. To mi onako ne može pomoći. Sveta Bogorodice, šta se desilo sa mnom? Bože na nebesima, satri me ovog časa. Ne želim da doživim sutrašnji dan. Tereza zaječa, delom od bola, a delom od zgađenosti. Telo je se skupi u krevetu, kao obuzeto grčem. Dođi, smrti po mene.